Dobar dan, dobrodošli još jedan podcast Informera. Danas imamo suvu ekskluzivu od gošće, Jovana Jeremić sa nama. Dobar dan, Jovana. Dobar dan, Dragan. Hvala ti što si došla. Dakle, za tebe kažu da si kraljica šera. Da. Ti se tako voliš da se predstavljaš, ti, to je tvoj maltene nickname. Yes, samo to čekam, je moj nadimak. Samo čekam kad ćeš tamo na Instagramu da promeniš Jovana Jeremić u kraljica šera, šalim se. To je na WhatsAppu i na Viberu. Čak i oni koji te, izvini na izrazu, ali mrze, čak i oni koji te ogovaraju, oni moraju da priznaju da si ti najgledanija realno voditeljka jutarnjeg programa u celoj Srbiji. Yes. Je li tako? Jeste. E sad, da te pitam ja ovako nešto, pa ćemo doći do svega toga. Dakle, danas je 2023. godina. Dobro. Pre 10 ili 15 godina. Jesi li mogla da slutiš šta ćeš biti danas? Da, ja sam sve znala. Kako si znala? Pa znala sam, jednostavno moja intuicija je toliko moćna. Obično ljudi kažu, oni se joj pojma, nisam. Pa kakvi, ja sam sve znala. Pa ja i sad znam šta će biti za 10 godina. Šta će biti? Aj prvo nam reci kako si znala šta ćeš biti danas. Evo reći ću ti, znala sam zbog intuicije. Jednostavno od 14. u 14. godini sam već znala da ću biti najveća zvezda u Srbiji. Kako? Ja sam to rekla mom ocu, možeš da ga pitaš. Kako? Pa intuicija, jedan čovek kod kojeg sam bila, koji je provizoran, rekao mi zašto si došla kod mene kad si ti vidovit. Prozorljiv. Da, prozorljiv. Prozorljiv. Da. Kaže zašto si došla kod mene kad si ti vidovita. Neki kažu da je to vidovitost, ja mislim samo da je intuicija i da je negde taj moja, to moje istraživanje ti ne veruješ u to, ali ja dosta volim astrologiju. Čekaj, ti si pre 15 godina bila... Tad sam imala samo intuiciju, sad već imam znanje astrologije. Pre 15 godina si bila srednja škola ili si tako bila... Tako je, tako 14 godina, gimnazija. Gimnazija. I tad si znala da ćeš biti najpopularnija voditeljka u Srbiji. I ne samo to, ja sam mom ocu rekao da ću biti ne najbolja, ja ću biti najpoznatija voditeljka ne u Srbiji, u regionu. A što, ceo Balkan. Što si onda studirala pravo? Zbog mame i tate. Aha. Zbog mame i tate i rekla sam i tada mom ocu ja ću imati dva braka. I to si znala? Da, i znam, da. I opisala sam čak i prvog i drugog muža. A što ne bi imala tri? Pa, treći brak... Četiri. Zato što će drugi muž da bude ekstremno moćan čovek na svetskom nivou. I neće biti odavde. Na svetskom nivou? Neće biti iz Srbije, da. To nam kažeš te što će biti u narednih 10 godina, jel? To će biti u naredne 4 godine. U naredne 4 godine se udaješ za moćnog čoveka na svetskom nivou, koji nije Srbin. Za Donalda Trumpa 21. veka, naš čovek iz inostranstva ili stranac. Evo, ostaje upisan u podcastu Informera, pa za 4 godine gledamo i ako se to pokaže, ti si onda zaista prozorljiva, što bi rekli naši. A vidit ćeš što će tako biti. I sa njime čeka sin. Nego mi da se vratimo na početak. Ajde. Ti kad kažeš na početak početaka, nego ti kad kažeš da si znala da ćeš pre 15 ili 10-15 godina da će danas biti ovo što danas jesi, kakvi su tvoji počeci? Ko si ti? Ko je Jovana Jeremić? Otac, majka, gde si se rodila? Znamo onu tvoju priču za školu, ali pre škole. Dakle, ti si iz radničko-seljačke porodice. Jeste, ja sam iz ugostiteljske porodice, radničke porodice. Tvoji dedovi su iz Ljiga, iz okoline. Jeste, deda mi je šuster. Sa očeve strane. Obućar, tako je obućar, a sa majčine strane radi u Elindu i baba i deda. U Elindu tada fabrika tad bila proizvodnja. Tamo kod tebe u Ljigu? Ne, u Valjevu, to je sa majčine strane. A da, to je ona električna oprema. Električna oprema, peći, bojleri, tako je. To su mi babe i dede. Znači, niko ti u familiji nije bio nikakav tajkun moćni? Kakvi, ali gledaj, samo malo. Imali smo mnogo zemlje dosta. Ne mogu da kažem, nismo mi nikad bili... A odakle su tvoji rodi? Bili bogati, uvijek bili bogati. Ti si iz Ljiga, ali tvoje dede i babe po ocu i majci su iz kojih mesta? Ne, sa očeve, iz Ljiga, ja sam iz Ljiga. Baš iz grada? Baš iz Brančića, to selo pored Ljiga, ali to je to. Dobre. To je Ljig. A sa majčine Valjevo. I Bačevci, selo Bačevci. To je jako važno. I Užička ulica kod Graca, tamo reke. Tu mi je majčina strana. U Valjevu. Jeste, u Valjevu. Ja sam ti baš jaka Valjevka. Tako, pola Valjevka, pola Ljižanka. Ljižanka, pola Valjevka. Jeste, a rođena u Gornjem Milanovcu. Što si tamo bilo porodilište? Tamo je porodilište bilo i tamo je bila matica, da kažem, Ljiga i tako dalje. Tu je jedino najbliže porodilište bilo. Milanovčanka? Da. Po rođenju? Da, po rođenju. Dobro, i ti si, imaš braću, sestre, imaš brata, tako? Imam i brata i sestru, ja sam treća. I brata i sestru. Brat je stariji od tebe? Ma svi su mnogo stariji. Brat je 15, a sestra 13 godina starija. Sestra je puno starija od tebe, tako? 13. Brat je najstariji? Brat. Aha. A znači ti si rođena kao tad je bilo treće dete retkost u ta vremena? Da, ali mama i tata su želeli. Jel tata jurio još jednog sina ili... Ne, nego sam ja rođena kao dete koje se čuvalo brak. Aha. Zato što je bio brak na koncu. Aha. Da li ne li, ne bi, hoće, neće, mama... Tata je bio nestašan. Čekaj, ti si 90 i... 90. 90. godište. Tata je bio nestašan i oni su razmišljali, ja sam rođena kao dete. Šta znači, tata je bio nestašan? Pa, imao je te faze. Pa čovjek je bio vlasnik jednog najpopularnijih kafana u tom trenutku u Srbiji. Tata mi je bio moćan čovjek u kraju, bio je baja.
I... Doćemo i do tvog tate. Da. Nego ti si rođena kao, ti kažeš sama, ti si rođena kao dete koje je trebalo da sačuva brak i sačuvala si brak svog oca i majke. Jes, moram se voli dan danas najviše na svijetu. Otac se zove Mijo, je li tako, njega zna majke? Miodrag, Miodrag, izvini. Da, mi ga zovemo, Mijo. Ne, on je i Mijo i Drag. Da, da. Ali kaže, idemo u kafanu kod Mija. Ja se sjećam, mene, pričat ću ti davnih dana, jedan danas i danas opozicioni lider, ovaj ozbiljan političar i danas vodio kod Mija, kod tvog tate. Jeste, pa svi su dolazili, majde, to, da. To više, to je, ja sam od malena bila sa, da kažem, kraljevima i podzemlja i vlasti. Aha, i znači, rođena si kao dete koje trebalo da spasi brak i spasila se. Spasila se, kao spasitelj. I zapravo si miljenica, tatina i mamina, sve ovo, je li tako? Jeste, je tako? Jeste, neće da priznaju. Brat i sestra su ti, tvoj brat, čime se bavi? Ugostiteljstvom se bavio. On... I bavi se i sad. Aha, drži neke restorane, tako? Ne, on je držao taj restoran kod oca i majke, vodio je firmu, a sad u Beogradu radi za neku drugu firmu, kad je prešao u Beograd. A sestra? Je li ona javna ličnost? Ne, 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 oni ne podnose. Javnost, sestra mi je doktor nauka, sestra mi je jako obrazovana, da. Sestra je isto bila đak generacije kod braće Karića na, na univerzitetu braće Karić, a onda je masterirala na FON-u i doktorirala na FON-u. Ima ozbiljnu karijeru, nešto. Ogromno bankarstvo, isključivo. Aha. On ju interesuje banke. Sve vas, Jeremić, je baš, možda vas ne zanima sva javnost, ali pare vas zanimaju. Uvek, to se podrazumeva, pa znaš kako mi smo uvek bili, to se kaže, para na paru ide. Aha. Tvoj, Mio, tu... tvoj Mio je bio jedan od, u svoje vreme, bio jedan od najbogatijih ljudi u Ligu. Tako? Jest, jest. Kako se zvala kafana koju je držao tvoj tata? A što dva brata? Zato što su postojala dva brata, moj tata i njegov rođeni brat. Dobro. Koji nisu pričali 20 godina. A držali su kafanu? Pa da. Zajedno. Tako je počelo, pa se onda Čiča odvojio, dakle stric, aha, mi kažemo Čiča. Da, da, Čiča. Momčilo Čiča. Odvojio se i sad a je to... A ona kafana pored je bio kačerac. Čiča. E, to je Čičino. Aha, kačerac je... E sad je to Dejan, ovog mog brata od strica. A dva brata je bilo od tvog tate. Tako je ostalo. Bili su dva restorana, jedan pored drugog. I ostalo. Da. Ali vidjet ćemo, ove dva brata sad ne radi, pošto su mama i tata u penziji, nema ko da nastavi, ali jednog dana, ko zna, možda baš ja budem tako da nastavim. Jovana, ili brat. Znaš ono kad pitaju ovi što se razumeju te psihologije i to kažu, koje je tvoje prvo sećanje na detinjstvo? Koje je tvoje prvo sećanje na detinjstvo? Tamo u Ligu. Da zanemarimo onu traumu iz srednje škole. Ma, mani me na to. Da, ali kad kažem Lig, koja je tvoja? Kad kažem ovaj dva brata, evo, kad kažem Mio, kad kažem mama. Kako zoveš mama zove? Prizemlje, izvini. Olga. Olga. Olga i Miodrag. Da. Prizemlje, veliki dnevni boravak, moja pederuša crna koju dan danas čuvam. I bila onako kao bombaš samoubica. Tu je bilo puno minđuša, nakita, karmin crveni, boja trule višnje, jedan parfem i Čičina stričeva cisterna koja je bila izrezana na sredini. Dobro. Koja je imitirala ekran od televizora. Ja se sredim, obučem, uđem u cisternu i samo mi se glava vidi kao u pozorištu i ja vodim emisiju. Sama sa sobom ili za neku publiku? Isključivo sama. Ne, pa nekome je publika, mi smo bile Koza, Magarac i Vojkučići. Tu u dvorištu, tako? Da, u dvorištu. A ti si živjela tamo gde su ti, tu je bila i vaša porodična kuća? Sve. Gde je nama restoran? Je porodična kuća u dvorištu i restoran je u sklopu toga. I znači ti otkad si prohodala, ti si zapravo bila u restoranu, među ja ljudima? Odrasla, ja sam imala svoju kancelariju, molim te, Dragane. Kakvu kancelariju? Dragane, ispod stepeništa, zvala se tako. Ispod stepeništa. Jovanina kancelarija. Da. Od koliko godina si to imala? 4. Od 4 godine? Da. Svarno? Od 5 uveliko sam već radila. Ja sam pričao ljudima, neki kažu, ja nisam ni znao ko si ti, ali je, da ne, evo da kaže, potpuno otvoreno, sa Šešeljem sam bio prvi put u kafani tvoga tate, posle dolazio s nekim drugima, mislim, Šešelj je tamo išao u turneja, mi smo novinari išli s njim, tu je bilo raznih drugih nekih lokalnih i ovaj, seća se, tvoj tate je tu bio dočekivao, a onda si ti donosila, yes, tako, ide, kaže, ovaj, donesite nešto i sad ide mala devojčica i nosi ovo licna devojčica, to si bila ti, je yes, tako? To sam bila ja, pa da, apsolutno, jesam. Je ti bilo teško to kad te tata, umjesto diže da se igraš, ti radiš u kafani? Ja volela to, si to? Ja sam to želela, pa ni mene tata terao. Aha. Ja sam imala zoološki vrt svoj u dvorištu, mene su interesovali životinje i posao, i dan dana sam takva, volim posao i volim životinje. Čekaj, si imala neko društvo, neko druženje, nezavisno posao? Samo posao? Ne. Ni dan danas. Ja sam ti vrlo nedruželjubiva privatno, što ne bi ljudi rekli. Aha. Znači, jako biram s kim ću da se družim. Nedruželjubiva sam jer sam Spartanac, ja ne pijem, ne pušim, ne drogiram se, ne šmrčem. Kad me pitaju uveče, znači ono, u dva u noć, što sam umorna, pa zato što ne šmrčem.
Znači, živim zdravo, radoholik sam i meni ispunjavaju velike stvari. Samo ponekad neka čaša belog vina, tako da, si mi rekla. Jest, ponekad. I ponekad uzmem, tipa, uz tu čašu cigaru. Ali to su prilike baš kad nešto slavim ili mi je s nekim mnogo dobro. I onda želim prosto tako s tom osobom da sebi to upriličim. Ali to je redkost. I onda jako vodim računa s kim viđem, jer meni to se smeta. Znaš, ja sam ti mnogo veliki specijalac. A da te pitam, to kad si vodila dnevnik iz Čičine cisterne, iz Tričeve cisterne... Da, dnevnik emisiju. Da, to znam, nego šta su tad rekli tvoj brat, tvoja sestra, tata, mama? Jel to njima bilo, ste podržavali? Mama, šta mi je rekla? Ćuti bre, tata se smije, kaže, ćuti bre, djete, da budeš prvo u selu, pa će tata da bude zadovoljna. Kažem, tata, ali ja ću biti najpoznatija voditeljka. Da. Ma kakvi bre, ba ćuti, djete, djete. A otkud to tvoje interesovanje za medije, za... Oh, pa to jače me, pa to je deo televizije srž mog bića. A ko je zapravo bio, koga si to gledala na televiziji? Ne, koga si ti gledala na televiziji pa si poželjela da budeš on? Ali nemoj da sečeš. Neću, ništa ne sečeš. Oliveru Kovačević. Čekaj, Oliveru Kovačević da. Kada? Da. To je koje godine? Pa to je 14 godina, 14. moja godina. Ja sam tada najviše... A, to je već 2014. A kad sam bila klinka, gledala sam Laku noć. To je 2004. Deco. Tako? 2004. Da. A Laku noć, deco, to je ono s onim... Sa lutkicama. Aha. I Cipelići, a posle toga Mala sirena i Lepotica i zver. Aha. Moja omiljeni crtani. I ti si gledajući sve da. To... Da. I Olivera Kovačević rešila ja ću da budem ta. Da, ja ću da budem najbolja. I nije kraj. Imam nešto u planu za iduću godinu. Neću sad da otvaram u podcastu tu priču. Ali ja sam gledala Olju i bez obzira što ja znam da je Olja imala različite komentare za mene i sve. I ona jako dobro zna, a ja znam da i ona to zna, jer mi je bila u žiriju kad me Tijanić izabrao, da sam ja kvalitet i da je to nesporno, što ja znam da je ona kvalitet. Doćemo i na to, nego sad. Da. I onda ide sad, dakle, to tvoje detinjstvo, ti sama kažeš, neobično i drugačije, nisi se igrala s decom, nego se igrala sa televizijom sama i odlučila si da budeš. Sama sa sobom. I posao, i radila si kod tate u restoranu, kod tate i mame, ja sam te vidio ko malu, nisi išla u školu to, da si bila baš mala. Ne, pa 5 godina. Tako, ali 95. 6. godina. Vrlo važan moment je moja želja da se opismenim pre vremena. Aha. To nismo zaključili, to ne znaš taj podatak, niko ne zna. Postojala je u Seulu seoska škola. Dobro. U Brančiću. U Brančiću selu. Znači, nevezano za Ljišku. Tu je radila učiteljica Goca, koja je sada, nećeš verovati, vrhunski akademski slikar u Americi, potpuno promenila svoju sudbinu, žena revolucionar, a tada radila kao seoska učiteljica. Dobro. Posle toga odlučila promeni život kao ja. U Brančićima. Da. Dobro. Ona je bila svetska žena i ostalo. Ona sad u Americi, njena čerka, najpoznatija srpska kuvarka, to je ona Kristina što ste pisali o njoj, to je njena čerka. I ona je mene primila da ja idem sa starijima u školu... Sa 6 godina. Pre nego što si upisala školu. Sa 5,5 godina. Da, jer ja sam htjela da idem, da sedim, da crtam. I da učim slova. Pre vremena. Dobro. I samo sam htjela da idem kod nje. Dobro. Jer mi se tamo sviđalo u toj seoskoj školi. Ona je mene primila. Van pravila, van procedure, van direktorata, van svega. I držala me uvek u zadnjoj klupi. Ja sam učila. I naučila. I naučila osnovne stvari. Aha. Ali, vrlo interesantno, učila sam što sam ja htjela. Kada su htjeli da me uče da čitam, pošto mi je najteže bilo da naučim da čitam, ja sam vam je rekla neću, učit ću kada bude bilo potrebno. Najteže mi je bilo da naučim da čitam. Nikako nisam mogla da naučim. Ali bila si mala, 5,5 godina, to je... Pa ne, i poslije kad sam krenula u prvi razred. Prvi razred sam završila... Tvoja čerka sad ima koliko, 4 godine, je li tako? Sad će 5. Pa da, sad misli sad da je teraš u školu. Verovatno bi ti rekla mama... Daj. Ali ja sam tada već imala taj gen... svetske žene, volala sam, budem pametna, to me uvek privlači. I onda si u osnovnoj školi imala taj gen svetske žene. Yes. I tu znamo svi priču, velika nepravda, bila si najbolja u školi. A ja sam prozapadni tip čoveka, žene pre svega, ja volim disciplinu i volim pravila. I volim da se u društvu poštuju neka pravila, volim moralne norme i meni je to važno. Znači, mislim da sam u biti veliki demokrata, iako to tako, demokrata i diplomata i pacifista, znači volim mir. Ne volim da se ljudi svađaju, da se biju, ne volim nepravde u životu, znači vrlo sam ispravan tip ličnosti i sa mnom su uvijek dolazili u sukob ljudi koji su kvarni. Jer kvarni ljudi mene ne podnose. Jer ne mogu taj svoj tu pokvarenost, ta njihova pokvarenost smrdi. Ja uvijek hoću da eliminiš. I kroz karijeru, tako posle, kad sam isretala neke isfrustrirane žene koje su mi pravile probleme, one su uvijek imale problem, znaš koji? Što sam ja napravila karijeru kao Jovana Jeremić, a ne kao nečija žena. Znači, ja nisam nečija žena. Ja sam Jovana Jeremić. Ja sam tako napravila svoju karijeru. Nego su ti tvoji muškarci ili tvoji muži je tvoj bivši muž. Nisi ti njegova bivša žena. Tako je. On je bivši muž Jovan Jeremić. I hoću da ti kažem i svi moji momci. Dakle, meni nije bio potreban muškarac da me izdvoji
da bi napravila nešto. I ja to nisam želala. Čekaj, čekaj. I onda ti u Ljigu tamo proživljavaš tu i to vršnjačko nasilje o kojima smo pričali. Da, to je agonija, to je, dakle, to je zločin, to je genocid. Ali da li misliš da je to što se dešavalo tebi u školi? Da. I oko škole, da je to tebe ojačalo i da nije bilo toga da ti ne možda danas ne bi bila ovde? Ne da me ojačalo, to me totalno izmenilo na bolje. Zato što sam postala bolji čovek. Počela sam da radim na sebi, na svojim slabostima i nikada ne bih uspela. Ljig je bio generalna proba za ono što me čekalo u Beogradu i nikada, nikada nisam doživjela u Beogradu neki takav sličan stres. Uh-huh. Jer Beograd traži najbolje. Da. A mala sredina najbolje utapa u čamotinju i mulj. Da se poistovetiš sa svima njima, jer su oni svi isti. Tu nema mnogo oscilacije. A ja nisam želela da budem ista. Ja sam pristalica teorije što pripada i zato, Jupiteru. Zato si nervirala, ne zato si nervirala tu... Užasno. Mm-hmm. Naprimjer, ja sam užasno nervirala odeljenje što nisam želela da se družim s njima i da se šlihtam s njima. I da se šlihtam njima da bi oni mene prihvatili u društvo. Ne. Oni su bili ljubomorni na mene prvo zato što sam isticala sebe. Možda sam to radila na agresivni način jer se nisam dokazala kao sada. Sad to ne radim jer sam dokazana, ali tad sam bila klinka i to je moralo tako da se i razume. Znači, isticala sam sebe, nisam želela da preterano izlazim i da imam momka. Moj prvi cilj je bio da u Ljigu nikad nema momka. I što sam ostvarila? Ne, nikad nisam želela da u Ljigu ima momka. Čekaj bre, pa ti si iz Ljiga, moraš imaš ne, dečka iz... Ne, nikad nisam imala iz Ljiga. Jesi bila nekad zaljubljena u nekog dečka iz... Ja sam bila zaljubljena, ali nikad nisam bila s njim. Nisi mu priznala to? Ne, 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 nisam, pa ne, to je nedopustivo. Čekaj bre, polako, stani bre, polako. Nedopustivo. A šta sad ako upozna čoveka svog života iz Ljiga? Ne, to je druga priča. Ja nisam želela tada da imam momka. A zašto? Zato što pod broj jedan, zato što nisam želela da budem sa nekim koji je iz Ljiga, znam da sutra da se ne bi pričalo. Neću se udati za tog čoveka, jer sam znala da se neću udati za tog čoveka i da se ne bi pričalo, prepričavalo i tako dalje. Pa takva sam. Čekaj, ti si unapred odlučila da se nećeš zabavljati sa muškarcem iz Ljiga i da nećeš udati za čoveka iz Ljiga. Je. Zašto? Da se ne bi pričalo... Tako je. Aha. Jednostavno zato što sam ja uvek bila neko ko je drugačiji. I nisam ih puštala u svoj svet. E su bili Ljižani zaljubljeni u tebe? Eto, moraš njih da pitaš. Pa ne, pitam te, jesi imala udvarač iz Ljiga? Pa imala sam. Aha. Ja sam uvijek imala. I sve si ih odbijala samo zato što su iz Ljiga. Pa, izvini što insistiram na tome, nikad nisam čuo da neko kaže da, baš neću ako iz Ljiga. Ja ti pričam u seksualnom smislu. Bilo je tu poljubaca, bilo je tu dodirivanja, ali u seksualnom smislu ja nisam nikada u seksualnom smislu bila sa nekim koji iz mog kraja, jer to nikada nisam želala. Da. Jer sam znala s kakvim tipovima ličnosti mogu da dođem u susret. Previše je tu bilo problema, previše sam ja tu bila na udaru. Možda je tu bilo i dobrih ljudi, ali ja sam bila previše oštećena da bih mogla da s nekim iskreno budem u toj emotivnoj vezi. I onda se završava to tvoje škola. Ti si u Ljigu završila osnovnu i srednju školu, tako? Tako je. Gimnaziju, to srednju školu. Tako je, da sam čekala kad ću da pobegnem. I onda upisuješ pravni fakultet. I žao mi je što nisam upisala gimnaziju u Valjevu. Da, to si mi rekao. Jer me Valjevska gimnazija više poštovala nego Ljiška. Zato što jeste moj direktor pokojni Čira, me mnogo ispoštovao kad sam izabrana za đaka generacije, ali nisam je bila ispoštovana od strane... generalno ljudi rukovodećih tamo toga vremena. Zašto? Jovana, mora ti kažem samo nešto. Čekaj, zato što je to pričao bilo sam sa ljudima iz Ljiga. Mnogi su ponosni na tebe. Hvala I svi ti. Kažu Jovana je naša. Pa sad. Da. Da, sad. Ali nisu tako pričali 2009. Nisu pričali tako ni 2005. Tad sam preživljavala teror. Ja tu povezam sa žutom pričom, zato što su to ti psihoprofili ljudi. Ne sada bojim politički, ali to su tipovi ljudi koji su lažne elite. Znači, to ti je ono, ja sam profesor, ovo je drugi profesor, to su profesorova deca i to su elita Ljiga. Ovo je a Jovana, doktor. Jovana je kafanđijska čerka. A Jovana, ma šta to Jovana je kafanđijska čerka, mani to bre, to je seljana. E ta kafanđijska čerka mater. Ja se izvinjavam, bipujte me. Nećemo znači, da bipujemo, ja sam im pokazala da se na tron ne dolazi poreklom. A što kažeš jebala mater njima? Valjda si ti uspela u životu za sebe, a ne u inat njima. Ili jesi baš u inat njima? To te pitam. Uspela sam za sebe, ali i u inat. E pa to. Želela sam da dokažem kao Novak Đoković u sportu belom, da može Srbin da bude na tronu tenisa. Ja sam dokazala da jedna kafanđijska čerka svoj gradom iz Ljiga. Može da bude na tronu Beograda. Ne na tronu Beograda, na tronu regiona, a vreme će pokazati i sveta. Mm-hmm. Zapamti moje reči. Dobro, upamtili smo malo čas, ono. Zapamti ono godine. Drugog muža, dobro. Pa spoj zašto kažem sveta. Dobro. Ovo je samo početak. Ja imam samo 32 godine. E ta mala im je pokazala gde je njima mesto, a gde sam ja danas. Mm-hmm.
I ova moja psovka apsolutno najbolje opisuje sve ono što su oni meni radili. Ali ti danas, pitao sam te, razgovarali smo prošli put, pa si ti rekla da ne voliš da pređeš onaj most, da ne voliš više da uđeš u lik. A... I uopšte ne idem u lik. Pa ćeš promeniti to? Ma nema teorije. Ma kakvi? Ma jok. Ma ne kako? Ti moraš da pređeš taj most da bi otišla kod tate i mame. Oni i dalje ne žive moram. Tamo. Ne moram. Ja ne prelazim most. Misliš, tvoja tamo, kuća ja je pre... Brančić, da, ja ostem Brančić Belanovica ovamo. Ne volim. I to je definitivna odluka, tako? Da, nikad. To je za mene... To je prosto za mene... Nisam bila ispoštovana, sad ne treba da me poštuju. Želim sve najbolje svom kraju, taman posla. Ali ja uvek kažem da sam iz Mionice, uvek kažem da sam iz Valjeva. Kažem i da sam iz Ljiga, ali živeće oni bez mene. Da. Eto, ja im želim sve najbolje, uvijek ću svakom da pomognem. Sve svoje, mnoge sam zaposlila iz Ljiga i u Beogradu, i uvijek ću da im pomognem. Ali jednostavno su me toliko oštetili, toliko su me ranili, toliko je ta lažna ljiška elita, ta ponor, ta moralna erozija, ta moralna, totalno erozija društva je tada vladala u Ljigu. Oni koji ništa ne vrede moralno kao ljudi su samoproklamovani kao veliki toga vremena, 2005. 2009. A pravi ljudi su bili bačeni na marginu društva u Ljigu. Ne može meni da bude, da drži predavanje neko ko se ponaša da je udata žena, onda se švaleriše sa svojim kolegom na poslu. I mi to svi znamo. Ili tako neke stvari. To ga imaju u Beogradu. Pa ima, ali Dragane bar ne drže lekcije. Ima, ali to je za mene nemoralno. Ti pričaš sa osobom koja to osuđuje. Ja živim tako. Ja mnogima i ovde smetam što sam jako moralna. I ja držim do morala. I mene je to održalo u životu. I kad su pokušali da mi oduzmu moral, ja, to je jedino što nisu uspeli. Ja sam čista kao suza. I kad sam pogrešila, na toj greški jednoj sam naučila veliku lekciju. I nikada više nisam ponovila svoje greške. Ali jednostavno, ja držim do toga. Meni je to svetinja. Ja sam takva žena. Jovana, taj kov. Iz tog i takvog Ljiga, sa tim i takvim traumama, ti dolaziš koje godine u Beograd? 9. 2009. Upisujem... Tad imaš 18-19 godina. Jeste. I upisuješ pravni fakultet iz prve. Mislim, nisi ništa drugo htjela da upišeš. To ne, baš prava. I tu sam bila odmah na budžetu, visoko pozicije. Ne, rešila si pravo. Nije bila ideja nešto drugo još. Ne, samo ne, pravo. Samo pravo. I opet bih upisala pravo. Jer to je prosto moj faks. I tu si bila jedna od najboljih. Izgorala. Retoričar. 9.60 prosek. Retoričar. Završila. Kažu za nas koji imamo prosek iznad 9 da nismo baš normalni. Šta pa bi ti moguće, rekao? Pa ne možemo da budemo normalni kad smo veliko uspešni. Da. To prosto je tako. Normalni ljudi imaju žive normalno, a mi živimo nenormalno. Evo i moj sin sa studira pravo, završio prvu godinu i mnogo se nervira što je očistio prvu godinu u junu i mnogo se nervira što ima prosek samo 9.4. Kaže on meni, samo 9.4. Ja gledam, da li sam ja napravio... Da li je to normalno? To nije normalno. Deca završavaju fakultete sa 7-8, pa šta? Valjda je važno da završiš. Da. Ali očigledno tebi nije. Meni ne. Vidi, da ti kažem, ja nikad ne bi poništila ocenu. Znači, da je moj maksimum bila ta sedmica, super. Znači, ja nisam taj tip faks idiota. Joj, samo učim. Joj, desetke. Joj, haos. Ne. Ne. To je prosto bilo to sam ja. A u Beogradu si, znači, bila počela i da izlaziš. Nisi samo učenje. Da, izlazila sam ja. Kako da ne? Imala sam ja svoje... Oči, nisam što neke faze. Ajde. Tad je bio aktualan Stefan Braun. Dobro. Čutim, tu su izlazili dosta promiskuitetni likovi tu. Aha. Znači, ono... Oni za jedno veče. Za jedno veče, devojke, ono, ako sumnjivog morala i sad... Mene to sad sve privlači. Ja ne znam šta je tu. Tu je priča života počinje moja. Tu prvog dečka srećem. Prvo ozbim ljubav. I ja odlučim da ja tako noću, da ne znaju drugi, izađem sama. Aha. Ali... A što sama? Pa tako. Da niko ne zna. Pitaš me što sama, takva sam. Dobro. I ja imala sam za džeparac taksi da me doveze, vrati i da ja imam za jedno piće. I ja tako sam izašla jedno večer u Stefan Braun. Tamo žene skaču, piju šotove, veraju se po onim, kako se zove, šipkama, sve živo. I ja tako, to ti je scena kao iz filma. To, ako cijelog dana bude snimao film, to mora da se ekranizuje. I sećam se, ja pijem šleps, pošto ja ne podnosim alkohol. I ja pijem šleps i ja ovako, ja vidim, znam dečka. Ja ovako, ono, moj kolega, neću sad da ga spomenem, ženio se skoro. Fakultet. Da. Dobro. Najpoželjniji dečko na faksu. Iz jako bogate i porodice iz kruga dvojke. A uvek su me takvi muškarci startovali.
I ovako reku, otkud ti? Kaže, meni bolje pitanje, otkud ti ovdje? I reku, pa ja izašla malo da vidim šta se radi po gradu. Reku, glava hoće da mi prolupa od učenja. I kaže, meni, vidi, šta piješ? Ja kažem, šveps. Kaže, dobro, ajde ja ću s tobom, da se malo popijem večeras, sutra ti se javljam, vodim te na kafu, ti ću biti moja devojka. Ja kažem, ma to je nemoguće, ti se mene nećeš ni setiti sutra kad, da mi se javiš. Kaže, ma srećimo se na faksu, šta zezaš, Jovana? I nebitno, i on je mene pozvao i to mi je bio prvi momak. Aha, a ta devojka? To će, a ti ćeš biti da, moja devojka? Da, ja ću biti njegova devojka. Stvarno? Ma da, bre, da. I on je mene pozvao i sjećam se, propiće smo popili u pastisu. Čekaj, to ti je bio prvi dečko? Da, 23 godine. Aha. Da, 23 godine. Čekaj, hoćeš da nam kažeš? 4 godine faksa. Hoćeš da nam, da nam kažeš da si do 23. godine jest, bila, to istina, što bi rekli, Virgo intakta. Tako je. Da, ja sam baš, pa, nisam želao da izgubim nevinost sa nekim ko to ne zaslužuje. On je zaslužio. Bravo. I stvarno me volao. I ja njega. I stvarno je bio iz elitne ovaj, porodice, doktorske. A baš... šta se onda desilo? Ništa, onda sam se ja zaljubila u drugu. Nisam želala da ga varam i nije bila moja greška, samo moram to da kažem. Ja sam otišla s Tolim na more i ja sam njemu rekla, dođi kod mene na more, pošto je to moj apartman, dođi kod mene, on je meni rekao, ja moram da učim GPP da spremam. Ja kažem, dobro, ali ja spremam GPP, pa sam na moru dođi GPP da učim. Je šta? Građansko procesno pravo. Aha, dobro. Ne mogu, moram da učim. Dobro. Na more došao jedan advokat, koji je bio moj velika ljubav i prva ljubav iz 15. godine, platonska. Pošto sam ja vrlo žena koja je seksualna. Poznati advokat. Da. Pa sad je poznati advokat. Dobro. Jeste. Dobro. On je bio moja prva ljubav s 15 godina. Mm-hmm. Mislim, ti si... I ja sam njega videla posle 10 znala, godina. Znala si ga, i bila si u njega zaljubila. Da, platonski. Dobro. Posle 10 godina sam ga videla, sam njemu pisala pisma. To je prvi muškarac koji sam pisala pisma. Stvarno? Jel ti neko odgovorio na ta pisma? Nije. Prava pisma, ali olovkom. Dobre, šta ti je? Ne znaš kako pišem pisma muškarcima. Koje, ja sam svim muškarcima koji sam volila pisala pisma. I dan danas. Čak i sada, u vreme ovih da. Mobilnih telefona. Znači, muškarci koji su dobili pisma znaju da sam ih volala. Dobro. I da, i to će biti do kraja života. Svako koga budem volala dobit će ono što pisma. Ja mislim o njemu. Da, da, ja takva sam. I ti tamo vidiš tog advokata i ostaviš svakim ovog da volim, i da malog doktora iz Beograda. Nije on doktor. Pa dobro, ja kažem mali doktor. Da. Doktorsko dete. Doktor, da, doktorsko dete. Da, i sećam se, kad neću zaboraviti kako je on to dramatično prihvatio. I ti onda pozivaš svog tadašnjeg dečka da mu saopštiš. Jeste, u parku. Ja sam rekla da ima što važno da mu kažem. Ja nisam bila s tim advokatom na moru. Mm-hmm. Ali sam ga videla, izlazili smo, ali ništa nije bilo između nas. Došla sam kući i raskinula sam. Bez obzira što se ništa nije desilo sa ovim. Znači, nisam ja krenula, nisam ga ni prevarila čak. Ne. Ja sam samo shvatila da njega ne volim više i smatrala sam da nije iskreno da ga lažem. I rekao sam, se raziđemo i ostali smo u fenomenalnim odnosima i on mi je veliki prijatelj. I kažeš, taj prvi tvoj dečko se dan, nedavno oženio. Ne, i, da, prvi se oženio, a i ovaj, koji mi je najveća ljubav. I advokat se. I sad komšija na Dorčelu. Pa dobro. I sad smo fenomenalni prijatelji, srećemo se često. Jel te zvao neko od njih na svadbu? Da, nije me zvao niko. I tako ti završavaš završavaš pravni fakultet. Jeste. Je li tako? Da. Jel bilo, šta je bilo najteže? Neka trauma, jel bila neka trauma Nijedna. Slična? Sve si prošlo lagano, je li tako? Nije da. Bio neki profesor da je bio težak? Ma kakvi, ma nema, ništa. Za dobrog đaka nema loših profesora. Da, da. Znači, samo od to veći ti student jer lauč. Da. Nema tu šta, uz dužno poštovanje. E, si imala tu drugare, prijatelje, ono sve. Što u ligu nisi? Da, da, zato što Beograd traži najbolje. Uh-huh. A fakultet, ja sam se kretala u krugu najboljih i najbolji vuku najbolje. A živjela si u domu ili si ne, živjela... Ne, kod sestre, da. A učila u čitonici, bez obzira što sam imala stan. Nikad nisam mogla stan od učila. Što? Zato što sam smatrala svoj fakultet kao radnu obavezu. Jesi učila na glas? Nisi? Nikad. Ja sam učio na glas. Na glas sam se preslišavala 15 dana pred ispit kod kuće, a učila u čitonici. Jesu tvoji kod kuće mislili da nisi normalna što pričaš sama sa sobom? Da, da. Stvarno tako si učila? Da. Ispred gledala sam se preslišavala. Mene moj tata hteo da šalje kod psihijatra, zato što mislio sam poludeo. A to je najbolje. Pričam na glas sam sa sobom. Tako vežbaš javni nastup. Da. Znači i ti to radiš? Da, redovno, po kakvoj poti dan danas tako. I sad vežbaš za televiziju? Kada imam nešto važno, da. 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 Da, da. Ja sam na fakultetu... Ti u stvari nisi nikakav improvizator, nego si ozbiljan štreber, ali tako? I danas u poslu. E, vidi, sad u poslu već jesam. To je već sad što ja radim umetnost. Ali u početku nisam bila. Sad već jesam, sad pustim sebi. Na šta sad radim?
ubacujem informacije, čitam jako puno. Sad imam dosta vremena da čitam stvari koje nisam imala dok sam se kućila. Sad kad sam se skućila, krećem da čitam neke stvari. Jer ja sam master pravnik političkih sistema i partija. Znači, meni je parlamentarno pravo, ustavni poreci, sveta. To je uža specijalnost. Ti si studirala pravo sa idejom da budeš novinarka. Nisi studirala, nisi nijednog trenutka pomislila da biću tužilac, sudija, advokat, ništa. Ne, to mene ne interesuje. A zapravo, rekla si mi malo čas na početku razgovora da si upisala pravo zbog tate i mame. Jest, zbog mame najviše. Uh-huh. Ona mama je htjela da ti budeš advokatica, ne, sudija. Moja mama je htjela da imam jedan brak, troje djece i da radim u sudu. A ja sam rekla, mama, ti si rodila posebnu devojčicu, nisi rodila klasičnu devojčicu. Klasično ide klasično. Jesi joj i tada rekla da će se dva puta? Da. Voja, tvoj bivši muž, znao da ćeš se ti udati? Znao je. Pa ja sam to njemu odmah rekla. Ja sam mnogo iskrena žena. Ti si mi prvi. Idemo dalje. I to smo mi uvek govorili tako. To je moj prvi muž. Lemo je prvo dete. Da. Uvek sam, znači, nema tu šta. Ja sam znala... A čekaj, samo da se vratimo na ovo. Završavaš fakultet, diplomirani pravnik, prosek 9.6 i kažeš ja hoću da budem novinar. Kako si... E, to je naučno fantastika. Šta onda? To ne bi znala da... Jesi imala nekog novinara, neku vezu, nešto? Ma kakvi? Nema me zezati. Si poznavala nekog? Nikog! Znači, to je naučno fantastika. Sada hoću da da ponovim korake. Ne bih znala da isponavljam sve ovo kako bi odrežirao. A kako je to bilo? Ti završiš i živiš i dalje kod sestre i hoćeš da budeš novinarka. Šta radiš? Okren Milomira Marića. Jesi ga poznavala? Ne! Dobro. Okreneš ga telefonom. Otkud da! Ti telefon? Dao mi snimatelj, pošto me Sanja Marinković, pošto je bila u oficini, slala na praksu. Išla si u školu novinarsku kod Sanje Marinković. Da. Sanja me slala na praksu na Happy, Sanja i Vesna Dedić. Dobro. I tamo ja upoznala Srđana jednog snimatelja. I okrem ga, rekao, Saki, molim te, a pazi, u to vreme si imamo dve radnje, samo me saslušaj. Paralelno se odigrava radnja Tijanić Marić. Koja je to godina? 2011. Dobro. Sam ja prvo radila na praksi, a 2013. kreće akcija. Tad si završila već fakulte 13. 2013. završila na Svete Vrače. Uh-huh. 2014. masterirala. Dobro. 2011. radila na praksi na Happy-u, kad me Sanja slala i Vesna. Dobro. Znači ti si paralelno s fakultetom išla i u novinarsku školu. Ja sam sve vreme išla u oficinu. Išla kod Sanje Marinković u publiku non stop 4 godine. To je moja prva popularnost. Ja sam već postala poznata. U njenu emisiju. Kao ona iz publike kod Sanje Marinković, to zna sve. Uh-huh. Dosadna, ona dosadna. Da. E tako, a ljudi, a naravno obožavao. A Sanju su prekorevali kao... Kažu Sanji, ona protežira Jovanu. Sanja kaže, ja nju ne protežiram, ali ona se najbolje spremi. Ja ne mogu nju dući od kam kad je ona spremljena za emisiju. Da. Sanja se tako ukladila. I ništa, vidi sad. Uzmeš ti telefon Marićev. Tako je. Znači, dve važne stvari su. Marić i Tijanić. Dobro. U isto vrijeme se odvijaju dve stvari. RTS 2013. Molim te, prvo, ajmo odatle pa ćemo se vratiti na Marića. 2013. RTS pravi konkurs 100 mladih stručnjaka za 21. vek. Dobro. Prijavljuje se 17.000 ljudi na taj konkurs. Ja nemam nikog. Tijanića videla na fotografiji. Ne znam nikog. Ja se prijavljam na konkurs. To se kaže 9 krugova pakla. Mm-hmm. Znači, biografija, test opšte kulture, dikcija, na kraju audiovizuelni test, gde su mi u žiriju bili Natoša Miljković, Olivera Kovačević, Rada Đurić, Tijanić. Tada je Toma Nikolić bio predsjednik i bila je neka povelja za Kosovo, sećam se, vrlo aktualna platforma za Kosovo i sećam se da sam to čitala na testu. Tada Tijanić kaže, ova mala ima nešto, ona će biti zvezda, i ona će napraviti priču u ovom poslu. To kaže pre tobom ili to je neko prenosi? Ne, ja sam čula. Aha. Ja sam čula kad oni su bili tu, Tijanić stao ovako, sede ovdje, ja sedela ovdje i čitala u kameru. On sede ovdje. Aha. A ja sam tada imala i više kilograma i drugu boju kose i sve. I tada je Olja Kovačević tu bila. Ja moram to da kažem. Da skratim priču. Olja Kovačević, tvoj idol iz detinjstva. Jeste moj idol iz detinjstva, ja sam Olja je bila i ostala moj idol. Nema veze šta god ona mene može da priča i da misli i tako dalje. Ona je bila i ostala neko koga ja cijenim, bez obzira šta je pričala o meni. I ja znam da ona u dubini duše mene poštuje. Mm-hmm. A ja nju zaista poštujem. Bez obzira na različitu političku prednost, ona je na jednoj, ja sam na drugoj strani. E sada,
Ali prvi kontakt i onaj koji je meni pružio šansu pre nego što se ovaj konkurs završio. Dobro. Je bio Marić. Da, koga ti zoveš? Ja Marića zovem na ovako. Znači, ja uvek kažem... Nema tvoj telefon, ne zna ko si ti. Ne zna. Ja uvek kažem jednu rečenicu koju želim da ostane zapamćena. Ako ništa, neka podcast povoj ostane zapamćen. Aha. Otkrio me Tijanić, napravio Marić, a proslavio Željko Mitrović. Dobro. I to je istina. Jeste. To je rečenica po kojoj želim da me pamte. I, zoveš Marića. Opiši nam taj razgovor sa Marićem. To nikad neću zaboraviti. Alo! Je rekao, dobar dan, Milomire. Jovana Jeremić je ovde. Ko si bre ti? Je rekao, pa Jovana Jeremić, jedna najbolji student i na pravo. Šta mene briga to što si najbolji student? Pa ja sam htjela da se čujem sa vama, molim vas, meni treba vaša pomoć, ja želim da radim na televiziji, nemam nikog. Baš me briga, nemam vremena sad ovdje, u gužvi sam, zovi me sutra u 12, nemam pojma ko si, šta me briga, zovi sutra u 12. A on je meni rekao, zovi sutra u 12. Aha. Pap. Au, kako je meni udario na sujetu, ja nisam navikla to. Ja se naljutim i odlučim da se Mariću ne javim, ovo ti je živa istina. Aha. Ja imam problem malo sa nosem i sa plućima, kao što vidiš i sad kašljem. I ja odem kod otorinolaringologa, kako već, ORL. I ja čekam u redu sutradan. 12 sati, meni zvoni telefon. Ja ovako, ja ga me molisala, Milomir Marić me zove. Ja se javim, halo. Kaže, što ti mene ne zoveš kad sam ti ja rekao da me zoveš u 12? Ja rekao, zato što ste bili jako neprijatni prema meni, ne možete tako da razgovarate sa mnom. Da, ja nisam to zaslužila, ja nisam vama nikakav putočko da tako funkcionišete sa mnom. Ja sam ipak intelektualac i samo tako ne možete da razgovarate. Šta ti hoćeš od mene? Rekao, hoću da radim na televiziji. I hoću da vam donesem CV. Pa vi odlučite, ne morate više nikad da me vidite, ali samo pogledajte moj CV. Kaže od meni, dođi u sredu u 12 i donesi mi CV. To je utorak bio. Ja dođem u sredu, dođem na Happy. Da, u CV. 2013. godine. On pogleda i meni kaže ovako. Ja to nikad neću zaboraviti. Ja ne mogu tačno da se setim te rečenice. On je meni rekao ovako. A to ćeš da pitaš Marića. Ti imaš energiju kao Aleksandar Vučić. Taj fazon mi je nešto rekao. Šta ćeš ti na televiziji? Ti si previše dobra da bi radila na televiziji. Ja kažem, Mariću, ja tebe nisam pitala da li sam dobra ili ne. Niti sam ti stavila da mi preispituješ da li treba ili ne treba da radim. Ja znam da hoću da radim. Ja te tražim. Ja sam te pitala za šansu. Da mi daš mogućnost da ti dokažem da ja treba da radim na Happy-u. Mm-hmm. I on meni kaže, je li tako? Ja kažem, tako. I meni krenu suze, ja sam se opošla da on mene sad ne odbije. A daš meni životna želja. Ne može taj zov za televizijom je prejak. Ja kažem, ja kad budem umirala, ja ću razmišljati o tome da li je moj program kako treba. Ja televiziju volim najviše na svetu. Moja najveća želja je da jednog dana imam toliko para da imam svoju televiziju. To se nikad ne zna u životu šta donosi dan, šta donosi noć. Ali ja u životu stvarno imam velike ambicije. I on meni kaže u redu. Ja ne mogu da ti garantujem za tvoju poziciju. Čak ne mogu ni za 100. Ja nisam imala 100 na Happy kad sam krenula da radim. To je posebna priča. Na kutiji sam stavila računa i tako sam krenula da radim. Ali šansu ćeš da dobiš. I ti počinješ odmah posle toga da radiš. Tako, ja krećem da radim u informativi, prikupljam podatke, idem na teren, tu prvi put srećem Vučića, u fabrici otvaram neku fabriku. Kad si se prvi put videla samu sebe na ekranu? Tada, 2013. Tako, odakle se javila sa nekog događaja? Čuvaš taj snimak? Ne, tako je, sa SPS. Izbori su bili i ja sam bilo štabu SPS. U izbornoj noći. A i kako je prošao to prvo uključenje? Savršeno, perfektno. Jesi zbunila, nisi? Ma ne, pa šta pa, ja sam imala iskustvo već 15 godina. Mm-hmm. Ja od 14. već radim na lokalnoj televiziji Jasta u Lazarevcu. Mm-hmm. I urednik i voditelj svoje emisije. Ja nisam prestala da snimam i da radim. Ja, kako ti kažem, ja ustajem i ležem s kamerom. Meni kamera samo što nije pod jastukom. Znaš, kad... Sad jeste, mobilno telefon. Ma, mislim sad. Ali ja non stop razmi, znači ja sam televizijski čovjek, ja nisam voditelj. Ja sam
čovek medija, ja sam televizijski čovek, ja sam žena televizije. Uh-huh. Ja sam neko ko zna kako funkcioniše televizija, ja sam prošla sve od ove gluve sobe, montaže, svega. Pa tek onda, ja sam cijelo rad iza kamere savladala pa počela sam slikati. Što je najvažnije, da. Ne možeš da budeš dobar voditelj ako ne znaš rad iza kamere. A kaži mi, i ti te 2013. počinješ da radiš na Happy-u. Tako je. E, onda se dešava nešto što je, kaže, to mi je Marić pričao, ali sad ubiće me što pričam kaže. Javno. Kaže, onda Jovana onda odlučila, ja joj dao šansu, ona mi izdala, otišla kod Tijanića na RTS. Je li tako bilo? Jeste. A što je to bilo? Samo trenutak, izvini. Ništa, evo ga. Šta se desilo? Moja mama. Aha. Keva. Ona obožava RTS. Dobro. Ja pobeđujem na konkursu. Ti si izabrana onih 70. Od 17.000 ljudi Tijanić kaže, ona ulazi u prvi 9. Za TV lice najbolje na RTS-u. Dobro. Izvini, da li bi ti prokockao šansu kad te Tijanić pozove da radiš u Beogradskoj hronici i jutarnjem programu? Gde ja odlazim na mnogo lošiju poziciju? Ja na Happy već počela se slikam uveliko. Dobro, a tamo ideš dobila za... Dobila i komšinica emisiju i počela da vodim jutarnji program i svašta nešto. To je kraj 2013. Tako ne, je. Nije kraj. Tijanić je umro krajem 2013. On je umro tad. To je, to je leto otprilike. Da, početak. Prva polovina. Da. I ovaj, i slušaj sad priču. Ja odlazim tamo. Ja sam radila. Šta ti je rekao Marić kad si odlazila na RTS? Ništa. Jesu ljutno, nije? I mnogo se naljutio vlasnik televizije. Aha. On mi nikad to Peconi. Nije. Da, Peconi se mnogo naljutio. Dobro, to je sad posebna priča. Ja sam neko ko... nikad nisam u javnosti pričala o njemu, ali ja njega jako cenim. Mm-hmm. Bez obzira na sve. Znači, to su druge relacije. Imali smo mi gore i dole naših odnosa, ali jedno je uvek ostalo isto. Naše poštovanje jedno prema drugom. I to će tako uvek biti. Ali da se vratimo na RTS. Da, i kad si otišla na RTS, šta je onda bilo? Gledaj sada. Ništa, ja sam tamo radila kao novinar za Beogradsku hroniku i radila sam za jutarnji program. Skupljala vesti. Jeste, da. Ali ja sam tamo već tada videla da ja tamo ne mogu da napredujem intenzitetom kao na Happy-u i da ne mogu da dobijem šansu koju ja treba da dobijem na osnovu svog, što bih rekla, estrelja, odnosno superstar kvaliteta. Moj talenat je neverovatan. Moja energija je zvezdana prašina. Ja sam neko ko je rođen da bude zvezda. Ja sam stvarno istinska zvezda. I ja sam svesna toga i zato i nisam pokondirana tikva kao većina u mojoj profesiji i u javnom životu. Ali ja vidim da tamo ne funkcionišu stvari baš tako. Tijanić umire. U jesen 2013. u oktobra, ako se dobro sećam. I... meni na trećem spratu RTS-a gde je kafe, gde se proizvode vesti, gde je kafeterija, aha, jedan čovek, čije ime neću reći, ali sam ga jako zapamtila. Jedan urednik, dobro, izvini. Dobro. To je posle Tijanićeve smrti. Saopštava. Aha. Da sam ja slobodna. I da ja... oni mene nemaju gde. To ti kaže u kafiću, onako. Upravo, on meni kaže, čak nije ni u kafiću. Dobro. Baru, kada je kafe kuvarice prave isporučuju. Aha. To mi saopštava tu. Kao da sam smeće. A čekaj, jesi ti bila zaposlena na RTS-u? Ne, volontirala. To je volonterski deo bio. Mm-hmm. Gde je trebalo da dobijem ugovor. Tijanić je trebalo da mi da taj ugovor. Ja sam prošla konkurs, Dragane. Mm. Od svih njih koji glume lutilo, ja sam na tom RTS-u prošla konkurs. Prošla 17.000 ljudi, pobedila svojim kvalitetom. Meni to niko nije poklonio. Jel bio još neko poznat danas u tih prvih 10? Ne da ja znam. Od TV lica ne da ja znam. Mm. I ja se sećam, ja ta počinjem da plačem. To je za mene bio strašan stres. Ja sam posle otišao kod tog čoveka, urednika u kancelariju, gde on mene onako, od tad ne volim to ime. To ime me uvek koštalo. Nikad nisam zaboravila i znam ko je taj čovek. I karma je čudo, samo ću to reći. On će se pronaći kad bude gledao ovaj podcast. Samo ću to da kažem. I... da nisu inicijale na S? Ne, inicijali su SB. SB. Inicijali su SB. Znam i ko je. Da. Ajde ne kažu. Inicijali su SB. Znači, Saša ti nije ponad... ovaj... nije. Mm. Ne volim to ime. Mm. Razumemo se. I... ništa. U svakom smislu ne volim to ime. On je ovako... mnogo je promašio s tobom. Baš je promašio. No. Ne, on je svesno to uradio. Jeste se videli posle? Nikad.
Ali mislim da on to sve to je radi. Ono kao vrhunski trener promaši da. Promaši ali Messi. Znaš ko mi je pomogao? Ronaldo, a znaš ko mi je pomogao? Ko? Zoza. Da, Zoza. Pomogao u kom smislu? U tom smislu da mi je i pro... Zora Stanović. Jeste, jeste, jeste. Ubacio i na tu praksu i... I kako se ti vraćaš odatle na hit? To je za film. Jesi spreman da čuješ to? To je... Znači ti ostaješ... I znaš koga još volim iz RTS-a? Volim Zozu i volim Gorana Papića. Borislava. Da, mnogo. Znači oni je i znaju da popije kafu sa mnom u drink da. I svašta nešto. Iz punog poleta... nekakvog ideje da ćeš da napraviš neku veliku priču na RTS-u, ti budeš sasečena u korenu. Yes. Znači, on je mene sasekao u korenu, on je mene ubio. On je mene ubio. E tada je Olivera Kovačević, to u epizodu želim da ostane zabeleženo, odigrala jednu... bila je veliki pedagog. Vrlo važnu ulogu u mom životu. Ona je videla da ja plačem. I ja sam otišla kod nje u kabinet i ona je mene primjela u kabinet. Ti si zaplakala tu u hodniku? Jest, ja i sad mogu da počela plačem jer on, taj čovjek je meni oduzeo nešto što sam ja zaslužila. Znači, ja sam neko koji na RTS-u preko svih mogućih parametara sve ispoštovao da bi bila deo tog kolektiva. Oni su mene sasekli, oni su meni odrezali moja krila u 22. godini mog života. Ona je mene primila i sećam se, dolazi kuvarica, donosi kafu meni i njoj. Ja kažem, Olja, ili imate vi negde mesta, bilo gde, ja toliko želim da radim. I ona je meni rekla, ulazi ta kafe kuvarica i kaže, i sa njom šminkerka, nešto s Olju sređivali, kaže, vidiš ovu šminkerku, ona će tebe šminkati kad ti postaneš zvezda. Čekam tu, te rečenice sećam Olje Kovačević. I ja kažem, jel ima mesta za mene, pa kao, pa vidjet ćemo, pa ovo, pa ono. Pa kaže, što te ne zaposli Marić? Kad si već tamo radila, ja kažem, pa ne mogu, ja sam otišla, Marić ljut na mene, Happy ljut na mene, ja ostavila sve zbog RTS-a, pa vidjet ćemo, i onda i tako ostalo, vidjet ćemo i ništa nije bilo. Ali je, za razliku od svih njih, primila me u kabinet saslušala i bila diplomata. Iako ništa nije uradila ključno, bila je diplomata. Jesi ti rekla nekad, ja sam zbog vas... I čule smo se one ja 2-3 puta budem. Posle toga. Da, čule smo Jesi rekla nekad, ja sam zbog tebe rešila da postavim... Dala mi jedan jako dobar savet. Aha. Posle svega toga. Čula smo se 2-3 puta posle toga i zato ja kada je Olja u pitanju, ja ne mogu reći da kažem protiv nje, jer imamo nešto što nas... Jednostavno, to je jedno poštovanje. Ona je... Ja sam odrasla uz njene emisije i ne mogu ja da napadam Olju. Naravno. Nemoj da se ljuti niko na mene. Naravno. Ne mogu ja Olju da napadam. Dobro. Eto, toliko. I čekaj, i kako si ti vraćaš na Happy? Ma idi. Ja posle toga, kad me ovaj Saša izbacio na ulicu, ja sedim... Kod kuće godinu i po dana, bez posla. Godinu dana. Nigde ne radim. Šta radiš? Ništa? Sedim i plačem. Upadam u totalnu depresiju. Završavam master umeđu vremenu. Čekam. Lažu me. Nepristojne ponude. Pa onaj političar što je bila vest. Čekaj, kakve nepristojne ponude? Ko te laže? Mnogi. Ali među njima jedan da, političar. To ne znam da li to koji je čak, pa, nemoj. A šta je taj političar radio? Pa isto treba da ispričaš. Nudio mi je da ja će onda zove Marića, da će onda mi sredi da se vratim na Happy. U tom trenutku, samo da kažem, u agoni mojoj. Jako moćan političar. Jest. Čak je bio, da li bio... Bi ministar u vladi. Ministar bio, jesu da, bio ministar u vladi. Dobre. Jako moćan, koji poznaje mog oca i majku. I poznavao što je najgore i tvog Mija i tvoju majku. I koji je majku. Čak pokušao na jedan jako ružan način da... Pošto nije mogao da bude sa mnom, jer ja nisam bila ni sednim političanem s naše scene. A šta je on tebi obećavao? Da će ti srediti da radiš... Da će onda zove Mari. Tako je. A ti sve vreme ne pozivaš ti Marića. Zašto? Stid, ponos, šta? Sramota me da ga zovem. Sramota. Kad sam ga ispalila. Ne mogu, ima moral. Nije zaslužio. A on je verovatno jedva čekao da ga pozoveš. Pa, šta god. Onda ja pozivam onda je pozivam Marić, Marić kaže, joj, Beca je za ljut, ne mogu, ne znam šta ću, ja čekam, a ja hoću da umrem, ja ne mogu da živim bez televizije. I ti onda dođeš do tog političara koji poznaje tvog oca i majku. Mislim, tako je, svaću restoran, ne zaboravi, tad je restoran radio. Da, i ti ga pitaš, jel možda mi... Da, i on kaže, da, mogu, ja gospodin sad u Čirilici, ovo, ono, i on tako kreće mene da zavlači. I on te poziva na sastanke u Beogradu, tako? I u ministarstvo i svuda, ajte, pusti. I u jednu kafanu, znam ime.
ajde, nebitno, pa ništa. I do te jedne noći, kada je nastala ta turbulentna jedna situacija. Čekaj, on te poziva i sve vreme te zavlači nešto. Zavlači ja ću da zovnem. Zavlači mi se vreme. Dakle, ministar štenji mu problem da pozove Marića ili bilo koga drugog. Jeste, tad je nastala ona situacija gdje on faktički stvarno pokušao mene da siluje. To je istina. Ja nikad nisam otklibe tog političara i nikad neću. Kako prošle. Je pokušati si? Pa lepo. On mi je rekao da se popnem kod njega u stan, jer je trebalo da se vidimo na večeri u kafani, da mu nije dobro i da se popnem u stan kod njega, da treba da popije lek, da treba da popije lek i da će on da siđemo zajedno. Znači da se ja popnem kod njega gore u stan. I kako sam ja ušla u stan, znači imala sam šta me sačekalo. To nikad neću zaboraviti. Sećam se dnevna soba moja. On je sam bio u tom stanu. Da, sam je živio u stanu. Dnevna soba i tu je bio stočić prepun lekova. Nikad već stočića više lekova u životu nisam videla. Znači to je strašno, to je prepuno lekova bilo. I samo je skočio čovjek bre na mene. I kako je skočio na mene, on je ceo legao na mene. Tu težinu i taj zadah odvratan starački. A gde te oborio, na pod? Ne, na kauč. Jer kako je sto, imao sam, tu je kauč, oborio me na kauč. I sećam se iznad glave, imao onu sušilicu za veš, tu je sušio veš, pa ona vlaga, znaš, ono, to mi još uvek ostalo u nosu, toga se sećam i dan danas. I ja sam samo u jednom momentu uspela da ga udarim između nogu i čekaj, da ga obrne. Čekaj, šta je pokušao da siluje? Lego na tebe? Totalno počeo da mi ljubi, Dragane, ma ti peši. Čekaj, a on je vršnjak tvog oca i stariji od tvog oca? Da, on je stariji od mene preko 30 godina. Da, stariji od tvog oca, da. Je stariji od mog oca, tačno, stariji od mog oca. To ti je istina. Ja te ne lažem. Čekaj, šta si uradila onda? Obrnula ga i oborila na zemlju. Čekaj, ti si ga uspela se da ga udariš nogom? Da, i ovako sam ga okrenula i on je pao između stočića s lekovima i kauča. Aha. Ja sam izletala napolje i stavila otvorena vrata. A što bilo nekog od obezbeđenja njegovog? Nikog njegovog obezbeđenja. I šta je posle bilo? Ništa izletala. Jesi ga prijavila? Nikad. Šta da prijavim, pom bio ministar tad. Pa šta? Pa šta da prijavim, ajde. Posle... A kako se osjećala tada? Jako uplašeno. Jesi rekla nekom? Nikom, čak ni mama ni tata ne znaju. Nikad im nisam to rekla. Nikome nikad nisi rekla sve do... Ne, do ovo sad kad sam rekla za medije. Nikad nisam. Pa onda taj čovjek pričao da je bio sa mnom. Pa onda Marić došao... On je pričao da je bio s tobom. Pa to me je najviše zabolilo. Kad jedno Marić došao, sećam se na stepeništu na Happy, a ja Mariću nisam htjela da kažem celu istinu. Evo, on će sad to saznati kroz ovaj podcast. Meni Marić dolazi i kaže, a ti nisi rekao da si bila s tim političarem. Ja kaže, Marić, ja nikad nisam bila s njim. Jok nam si od... Sa tim političarem koji pokušao te siluje? Da, jer on je pričao Mariću kako on bio sa mnom. Kako to bolesno. Eto ti. Ja želim da ljudi znaju da nisam bila... Inače da kažemo, taj političar, ja znam ko je, ali neću reći naravno. Taj političar je danas političar. Jeste. I predstavlja se kao ozbiljan političar. Ti ne znaš šta je vrhunac priče. I predstavlja se kao ozbiljan političar, domaćin, ne znam šta sve. Da, domaćin jeste, otac mnogo dece. Izuzetan i tako dalje. Ali ti ne znaš šta je vrhunac priče. Moralista veliki. Ja sam tog čoveka. Čekaj, samo sad, i ti posle počinješ da reći na Happy-u, kako? E, tu scenu ću sada ti opišem. Sad čekaj, ti završim za tog političara. Ja tog političara. Kad si počela da radiš na Happy? I napravila karijeru u Jutarnjem. Zovem u Jutarnji i on je meni bio gost. Njega? Ja sam njega gledala u oči. Pozoveš ga telefonom? Da. Javi ti se. Kao da se ništa nije dogodilo. Ja kažem zdravo. Ali ja sam tad želela se suočim s njim. Rekao, možda dođeš kod mene u emisiju na tu i tu temu. Neću da kažem koja tema, znači ljudi koji je političar. On je svedok, da kažem, tog jednog vremena, epohe, događaja, kako god. I on je došao i pričao sa mnom. I normalno pričao. Kao da nikad ništa nije bilo. Kao da nikad ništa nije bilo. Ni posle emisije, ni pre. Kao da sam ja halucinirala i sve izmislila. Nikad je to njemu više nisam spomenula. Ali on i ja znam što se dogodilo. Ja znam. Jesi mu oprostila? Jesu. Zato što je to bila njegova nemoć. Ali te to... Je li ti strašno kad se toga setiš sad? Da. Zato što je on toliko bio napaljen, ja se sećam tog momenta, on se tresao. To, Dragane, ti to ne možeš da razumeš. Vidi se da je vrebao način gdje će da me ukeba, jer ja sam dete koje je dosta, kako da ti kažem, zdrava logika. Ja imam tu zdravu logiku, zdrav stil života. Ja ne volim te prljave stvari. Ja ne volim te jebačine na sto načina. Ja nemam to. A zar ne misliš da nije dobro što ga nisi prijavila? Ne, taj možda radi neko i nekim drugim devojkama to. Pa on je navikao na devojke da lako pristanu. Ali ja nisam ta. A možda još nekog silovao? Ili pokušao da siluje? Pa ne su. On je i danas političar. To znam. On je i danas ozbiljan političar. Mislim, ozbiljan. Da.
Ali eto, to ti je bila ta epizoda, tako da Marić zna, nisam bila s tim političarem. Da. Lagao ga je taj političar. Ja želim da narod zna da nisam bila ni sa jednim političarem s naše scene, osim sa svojim suprugom. Znači, to je istina. Ni sa kim. I Bog mi je svedok da je to tačno. Do sad da sam bila, verujte mi, isplivalo bi. Hteli su da mi nameste brojne afere, povezivali su me sa svima redom, zato što ja dođem u Amidži show i kažem, na primjer, Siniša Mali je dobar frajer, ili Miloš Vučić je dobar frajer, jesu super frajeri. To ne znači da sam ja bila sa tim likovima. To su moji, pre svega, prijatelji, ja ih cenim kao ljude. Hoću da ti kažem, ja nisam bila ni sa jednim političarem iz naše scene. I to je jedina istina, jer ja nisam želela da mi krevet gradi, da mi postelja gradi, krevetna diplomatija da mi gradi karijeru, nego moj rad, rezultat i moj rejting. E sad da se vratimo kako sam... Kako se vratila to je te situacije? Scena, vidi, ta scena... Izbačena, samo da vratim, rekapitulujem, izbačena sa RTS-a. Godinu i po dana, ne radiš ništa, u teškoj si depresiji, lažu te. Pokušaj silovanja. Ovaj pokušava da te siluje koji ti obećava posao na Happy-u. I kako posle svega toga... A gde je poziv za elitnu prostituciju, to si preskočio. Tu epizodu si preskočio. U tom periodu? To ti je 2014. najgora godina u mom životu. 2014. Na 2015. Kako misliš poziv na elitnu prostituciju? Ko te to? Pa kako? Pa i to, ja sam davala i tu ispovest. To je posebna. Hoćeš da ispričam to? Ajde, ne znam. Ti ne znaš za to? Možda sam ja preskočio to, ali nisam gledao ti svakako. U toj cijeloj frci to se dešava borbe za traženje radnog mesta. Znači, gde mene Petra ne prima, Marić, ne mogu Mariću da se vratim na oči kad sam ga ostavila njih. Zajebala sam se, odnosno, pardon, ja se izvinjavam, odnosno, dobro, otišla se, zaboravim da se snimamo. Seci me, molim te. Dakle, otišla sam na RTS, tamo su me pustili niz vodu. Pojavio se jedan lik, koji sad inače na Poternici, ozbiljan kriminalac, čisto ime nikad neću otkriti, jer je posle skapirao šta je uradio, koji pokušava da mene verbuje elitnu prostituciju, ali to radi na jedan perfidan način. Preko jednog poznanika, mog jako bliskog, zakazuje sastanak, neću reći u kojim prostorijama, gde on mene ubeđuje, a sasluše priču, da ja treba da nosim haljine od 5000 evra, ne 5000 dinara, da ja treba da idem u najelitnije hotele, da nosim najskuplje parfeme, da se krećem sa svetskom elitom i da ja sa jednom poznatom starletom, koju sada smem slobodno da kažem u penziji, treba da operišem. Da ona treba da bude zadužena za albansku mafiju i za klanove. A ja, s obzirom da sam hiperinteligentna, jer je dobio informacije sa mog fakulteta o tome, da ima mozak Bukovskog, seksi pil Monike Belucci, a odlučnost Vladimira Putina, baš je tako rekao na tom sastanku, treba da budem zadužena zbog ovog mog tečnog španskog isključivo za španski fudbal. Znači, da budem zadužena za zvaničnike koji predstavljaju predstavljaju španski fudbal i da ja treba da budem ona koja uleće u priču kad treba onim da se zbare oko potpisivanja određenih ugovora. I pomenuo ti je to, elitna prostitucija. Podak, ne, nije on to meni rekao. Ne, kako kaže? To sam ja shvat. I slušaj, ali kaže, postoji jedan uslov. Ja kažem, koji uslov? Kaže da se više nikad ne javiš roditeljima. Zašto? Ovo je istina. Ja kažem, zašto? Pa kao to su pravile igre. Kažem, kakve igre? I meni se tada upalilo crveno svetlo na semaforu. To je bilo vreme posta. To je bio februar mesec, znači pred vaskršnji post. Ja od tada postim sve postove. Mene je Bog spasao i moja vera, moja trezvenost i moj zdrav mentalitet koji sam ja tad imala. Meni je odmah prosviralo kroz glavu da je to prostitucija. Da on mene hoće da ubaci u tu priču, jer sam ja mlada, jedra, pametna, relativno, znači, šta sam imala, dva momka u životu do tada. On je tačno znao. I prvog i mog drugog momka s kojim sam bila, on je mene zgrabio taj... Znači, on je tebe dobro izučio. Šta? Istražio. Jel ti znaš da je on znao moje sva kretanja, da sam je bila praćena? Jel ti znaš da je on znao moj znak i podznak? Da je znao imena i prezimena? I onog prvog momka što sam ti rekao s 15 godina, što mi je bio platonska ljubav, i ovog prvog zvaničnog koji sam imala seksualni odnos? Da, da. On je znao sve. On je znao sve. I ja sam rekla, hvala, ali to nije za mene. Tako da kad mi pričaju ove stvari, ja sam svoje ispite položila s 22 godine. Moralne ispite. Kaže meni, razmisli,
Pa mi javi sutra, kažem, u redu, ali to nije za mene. On mene zove sutradan. Kaže, si razmislila? Pa to ti je fantastično, ti ćeš da živiš luksuznim životom, bit ćeš ceo svet. I kažem, gospodine, hvala vam, ali to nije za mene. Ja ne pripadam toj priči. I on je meni tad rekao, u redu, hvala ti, sad još više cenim. Rekao, ja nemam ništa od toga. I tu se prekida naš film. Do jednog momenta kada je on posle saznao da ja radim na Happy, pokušao mene sa Happy oduzme da ja budem zaštitno lice te neke njegove nebitno fabrike, pošto on posle bio veliki tajkun, pa je onda na poternici sada. I ja moram da kažem jednu istinu, ako pričamo iskreno. I to ja ne mogu nikada zaboravim. Mene je, kad sam ja videla da taj čovek, pošto je patološki, opet želeo da obnovi kontakt sa mnom i opet da dođe, jer on mene traži da budem zaštitno lice te njegove fabrike, ja na početku karijere, šta ću ja nekome na početku karijere kad nisam zvezda da budem nekome zaštitno lice. Znači, nije to da me ostavlja na miru. Ja sam tu priču prvo ispričala Peci. Jedino. Sam imala poverenje u njega i on je mene stvarno zaštitio. Ja to ne mogu da mu zaboravim nikada. Bez obzira što se mi razišli poslovno u tom nekom smislu. Svi mi radimo za novac i radimo za neke stvari u životu materijalne. I potpuno je normalno kad se čovek razvija da ide dalje, ali to su neke ljudske stvari koje ne možemo da osporimo njemu. E, Jovana, sad samo se vratimo na ono kako si došla na Happy posle svega toga. Dakle, teška depresija, ostala bez posla na RTS-u, pokušao da te siluje političar. E, to je ovaj... Da budeš... Vidi, hoću samo još da zaključim. Ovo je vrlo važno za mlade žene da znaju da svoju fatalnost moraju da usmere u pozitivnu u pozitivnom smeru. Da ja sam mogla takve... da pristanem na to. I možda bih imala sad i vilu na Dedinju umjesto dva stana. Ali ja bi bila prazna iznutra. Znači, ja sam svoju fatalnost. Ja znam ko sam. Ja znam da sam fatalna. Ja to znam. Ne treba meni to niko drugi da kaže. Nije trebao ni taj čovek da mi to kaže, da me vrbovao. Ali ja sam svoju fatalnost usmerila na svog prvog supruga i sutra na drugog ili na momke s kojima sam bila ili s kojima ću biti koliko god i bude bilo u mom životu. Ja mogu budem s kim ja hoću, sam razvedena žena. E, to je važna poruka. E, sad možemo da pređemo. Druga scena, koja ako ikada budu se pravio film o meni za nekih 50 godina ili posle moje smrti mora se ekranizuje. Znači, prva je ova kad mi daje otkaz na RTS-u taj čovek. A ova druga je kultna. Ja zovem mog oca. Tata, ja ću da poludim. Marić me ne vraća. Peca me kulira. Ja hoću da radim, izgoreću. Kaže, pa šta ćeš da radiš? Tako, slušaj, ja samo tebi. A inače, za sve moje haose ili hajdučke ustanke, što bih ja rekla, i sve ono tajno što sam žela da radim, samo je tata znao, jer je tata meni bio batalj. Donosio mi sreću. Batlija. Da. Slušaj, rekao, 11. februara je Peci rođendan. Ja idem na Happy. Ja njemu nosim poklon i odlazim kod njega u kancelariju. Kaže, meni ti si luda, tebi će da ubiju tamo. Ja kažem, mene? Ako će da me ubiju, nek me ubiju, ili sam pukovnik, ili sam pokojnik. Ja više da sedim, da čekam Marića i njega da se odobrovolje da me vrate, ne pada mi na pamet. Vratiti me na ovakav način neće, a ja ću da umrem u tuge za televizijom. Zamisli koja je to ljubav. Da. Prema poslu. Dragane, Bog mi je svedok. Ja se oblačim u belu haljinu ovako sa crni šešir. Peci kupujem olovku i pišem u posvetu. Pazi, Peci isto dobio nekoliko pisama od mene, samo ti kažem. Tako da ja pišem pisma. I prva brana, a pošto sam ja već radila na Happy, ja znam što me čeka. Prva brana je prvi kerber. U stvari, prvo je obezbeđenje na ulazu, ali prva velika brana je prvi kerber, sekretarica na donjem spratu u prizemlju. Mm. Druga brana je drugi kerber, Pecina sekretarica na prvom spratu. Okej, obezbeđenje ću da isfoliram zato što me znaju, a zna mi sekretarica, ali me neće pustiti kod Pece, jer zna da Peca ne komunicira sa svakim i da kada zakaže sastanak, ona to zna. Ali okej, ja se moram snaći. Slagaću. Ulazim ja, sve se dešava. Parkiram, sećam se, vozila sam žutog Chevrolet Sparka, Kantu, ispred Happy-a. Izlazim ja sva ponosna. Tamo ovi iz obezbeđenja, Pecini, šta je bilo? Okle ti, ja rekao, pa ne, došla sam ovo, imam sastanak sa Pecom. I ovako njemu njima. Sa Pecom, rekao, da. Otvaraju se vrata, ovo prođe. Dođem ja kod sekretarice, kao, izvoli, Irena.
Posle ona prestala da radi i obolela teške bolesti, ali mnogo mi je bila draga i mnogo je volim. I kaže na meni, gde ćeš? Ja rekao, pa ja idem kod Pece. Kao, šta ću ti kod Pece? Ja preko pa imam sastanak sa Pecom. Kaže na meni, stvarno? Ako stvarno. A ovako. Sad ću da proverim. Ali, Dragane, u momentu kad ona uzima telefon, a ja lažem, znači ja sam slagala. Kaže, gospodine Rankoviću, Jovana Jeremić je ovde, kaže da ima sastanak sa vama. I svi čemu nju kažu, nikakav sastanak niko nema sa mnom, kakva Jovana Jeremić. Ti nemaš sastanak sa njim. I kažem, naravno da imam, on je zaboravio. I Dragane, ja njoj otimam slušalicu. Otimam je slušalicu, to je sudbina. I kažem, čao Peco, Jovane. Prvi 5 sekundi tajac. Jer on i ja se dugo nismo čuli. On je mene mnogo volao. Vidi, ja sam tu bila nepravedna kad sam otišla. Da se razumem, bila sam džukela. Znači, pričamo otvoreno, prvi put. Ispala sam džukela prema njemu u prvom sugu. I 5 sekundi ću ti kažem. Kaži. Jer ako vidi, ja sam došla, znam da ti je rođendan. Danas donala sam ti poklon. I hoću da dođem da te vidim. Ne mogu da te primim. Danas dođi drugi dan. Ja, ta borba za opstanak, ta moja kočopernost, kad voliš nešto, ja kažem, slušaj Peco, ja neću doći drugi dan, hoću danas da ti dam poklon, molim te, nemoj da budeš loš prema meni, izvini, pogrešila sam, nemoj se ljutiš na mene, oprosti mi, bila sam mlada, morala sam završiti master, Keva me natrala da idemo vamo na RTS, ajde molim te, nemoj budeš na kraj srca, samo ti dam poklon, ne mora ništa dalje ne možeš da uradiš. I Dragane. Ali ja sam bila umilnim onim mojim glasom. On je slab na ovaj glas kad sam ja fina. I on meni kaže, popni se. Kad je on meni rekao, popni se. To je to. Ja sam znala, istorija nova, televizija se piše. Ja sam se popela, ušla sam. Prvo što mi je rekao, rekao mi je, a pazi, nigde nisam pričala, ne znam da li treba sve ovo da pustiš. Pa treba, što? Pa vidi se njim, možda pitaj ti njega prvo, pa onda molim te. I on meni kaže, zašto si mi izdala? To je prvo što me pitao. Ja kažem, stvarno, izvini, morala sam. Bolje što sam ovako što se desilo. Morala sam da probam, mlada sam. Morala sam da odem, Tijanić me zvao. Ne, se ljutiš na mene, tako kako je. Oni su te nalupali nogu u dupe, ti dali, sad si se vratila. Rekao, jest, tako je, kako je. Ne, se ljutiš. Sve tačno. To je 2000, koja godina sam da kažem? 2014. Kraj. Molim te, pusti me da se vratim. Hoću da počnem da radim. Izvini, laž. Nije bre 2016. Šta bre 14. 14. sam dobila nogu dupe na RTS-u. 16. ja počinjem. Znaš da sam imala pauzu od godine i po dana. 2016. I on meni kaže, ok, počinješ da radiš sutra, ali radit ćeš ono da ti ja budem stavio. Znala sam ja da me ide period kazne. Nisam ja od juče, znam ja Pecu. Znam ja njegov mentalitet, dupla vodolije. Rekao, ok, ja sam spremna da služim svoju kaznu. Nije problem nikakav. Ja hoću televiziju i krpeče. Naravno, smestio me da budem novinar, da pišem, da ne vodim, da ne radim ono što ja želim. Sve mi je to uradio, ali ja sam gutala. Šta sam to zamešala, gutala sam i to je to. I ništa, mic po mic, ja s Marićem. Marić kaže, stani da vidim šta ćemo, kako ćemo tu Marić, znaš kakav je Marić. On je meni stano puno pomogao i ne mogu ja tu da ne kažem. I mene Marić spusti u vilu parova, tad su bili parovi aktualni i sve ostalo istorije. Onda smo poslali. I onda prvo si počela, kad pričamo kao voditeljka parova, tako? Tako je. I napravila najgledaniju emisiju Upoznajte parove, to je išu 6 uveče, od pola 6 uveče, svaki dan, vidi. Tad nisi imala ni dan odmora. Da se mi razumemo. Jesu oni meni dali šansu. Ali ja sam se odužila svojim radom. I Mariću i Peci. Da. I ja njima ništa više ne dugujem. I mislim da i oni to jako dobro znaju. Znaju. Radila sam do 9. mjeseca trudnoće i prvu i drugu smenu. I ja moram da spomenem, znaj Silvana. Sa njom sam najviše radila. I njenu školu sam prošla. Znači, trudna sam vodila emisije do 3 ujutru. Nisu me štedeli, odmah želim to da kažem. Niti sam to tražila, ali nisu radila sam u prvoj, dakle, radila sam pre podne. Do 9. mjeseca. Tako je, pre podne, jutarnji, popodne parove. Peci sam zamerala što nije teo da me pusti iz parova, jer ja to nisam želala da radim. Ok, da neko radi jedno vreme, ali on je mene gura u taj projekat i sam joj donosila rejting. Ali vremenom Bog je namestio i još neki da ja prosto izađem iz tih parova i da počnem da vodim samo jutarnji.
Vodila sam jutarnji dve godine od 2019. do 2021. na Happy-u. Ja sam sa Happy-em pobeđivala. Bila apsolutno najgledanija u celoj zemlji. Vikendom, to možeš i Željka Mitrovića da pitaš. Željko mi je rekao. Želeo sam da budeš deo Pinka jer si me nervirala. Toliko si bila dobra. Nervirala si me vikendom. Pa da. E, to je uspeh. Da, da. Kada vi iznervirate konkurenciju. Konkurenciju. A ja sam želela da se kvalifikujem ko Željka i Milice samo svojim radom. Nisam želela niko da zove za mene da me preporučuje, jer sam nečija švalerka, jer sam nečija konkubina, jer sam nečija ćerka, drugarica. Ne. Moj rezultat. I to sam uspela. A da pitaš sada i Pecu, reći će ti, ja sam Peci tada rekla ja ću biti broj jedan. I meni rekao, znam da hoćeš. Otišla sam sa Happy-a, prešla sam na Pink. To je bio normalan sled događaja. Prva emisija na Pinku ti je bila na dan kad si, kad sam ja pravio ispraćaj mom besinu. Velika gospojina, 28. avgust 2021. godine. Da, i onda okreće poglavlje Željko Mitrović. Moje najlepše poglavlje u životu. A kaži mi, ti si u proleće 21. otišla sa Happy-a. U maju. Jel' tako? Da, yes. Ne bilo proleće. Preko noći. I onda si... Preko noći. Trpela sam pritisak. To sam teo te pitan, kako si to otišla sa Happy-a? Trpela sam pritisak. Čiji? Peci. Došli smo u sukob, on i ja. Oko koncepcije? Ne. Šta ćeš ti da radiš? Što... Ne, oko koncepcije. Peca je mnogo dobar čovek, ali težak čovek. Znači, vidi, da se mi razumemo, pričamo otvoreno. Nisam ja tamo bila samo voditelj. Ja sam tamo... I urednik. Držala sa Silvanom i Marićem celu televiziju. To je istina. Šta god ti drugi budu rekli. Sad došli milion njih tebe pozvali posle emisije, rekao, to nije tačno, ona laže u podcast. Ne laže. To znaju ljudi koji su tamo radili. Jeste, to znam ja. Znači, sa svojim kontaktima. I vidim. Takva jedna žena mora bude dobro plaćena na prvom mestu. Jer jedna je Jovana Jeremić. Drugo, meni dete uveliko ne priča. Tada nije pričala. Ne pričam, jer nisam imala vremena, posvećujem svoje vreme mom detetu, jer sam previše radila na televiziji. To je bilo robovlasnički odnos. Znači, sve u redu, ali mora da se zna da sam ipak majka i da ja moram imam vreme za svoje dete. Ja tad, kako ti kažem, ja sam ničija žena. Moj muž nije bio moćan. Prvi. Da, i ako neki kažu da tvoj... bivši muž, ne znam kako moće, političar, no, fakat nije bio. To ti jako dobro znaš. Da. A treba da kažemo zbog gledalaca. Moj drugi suprug će biti ekstremno moćan, a prvi da, nije. Prvi je moj najbolji prijatelj, tako da... I ti odlučuješ da odeš iz sa Happy-a opet nigde? A ne nigde. Ja odlazim direktno ko Željka Mitrovića. Tad u maju? Tako je. Aha, mi nismo tu, ja nisam znao, mislio sam da je... Da. Ali... A kako odlaziš ko Željka? Željko te zvao? To je bio sudbinski susret. Aha. E, to je bila sudbina. Dobro. Na Keju, ja sam vozila rolere. Dobro, na zemuskom Keju. Na zemuskom i naletela sam do Željka Mitrovića koji vozi skate. Stvarno? Ti mi kaži da ne postoji sudbina. Nisam to znao, pa to nigde nisi ispričala. Kako nisam? Jesi. Jesam, ali pa, to... Pa, izvini, ja nisam to ispričala. Željko je bio kod babe Milke. Dobro, kod svoje majke. Jeste, jer ja sam babu Milku znala. I mnogo je voli. Mene baba Milka mnogo voli. Kako sam znala babu Milku? Preko Vladanke Celić, modne kreatorke. Aha. Ja sam s Leom znala da odem kod baba Milke da popijem kafu i da jedem njene kolače, vanilice koje ona meni iznese. I Lea je faktički u Željkovoj kući prve korake napravila. To niko ne zna, čak možda ni Željko ne zna. Da, ja nikad o Željku nisam ni pričala. Jer nisam želela da se šlihtam. Ja neću da se šlihtam. Ja volim da Željko i Milica budu zadovoljni sa mnom, mojim rezultatima. Ja njih stvarno volim i bit ću im prijatelj cijel život. Mislim, to ne može sakrije. To se vidi. I ja sam vozila rolere i čeono sam naletela na Željka. I Željko je meni zakazao sastanak sutra. Ja kažem Željku, ima problem. Čekaj, ti hoćeš da mi sa tebi verujemo, ti slučajno naletela na Željka. Zovi Željka pa proveri. Evo, zovi Željka pa proveri. Pa dobro, on možda misli da si slučajno, ali ja nešto sumnjam da si ti to organizovala. Sve ali kako sam ja to mogla da znam, taj dan? Evo, kako sam mogla da znam, majke mi. Možda si vozila svako večer dok nisi na njega doletala. Ja sam se vozila, ali nisam Željka. Ja znam da ti voziš rolere svako večer. Ja sam znala da Željko šeta tu, istina je. Ali nisam znala da ću da naletim na njega. On je vozio skate, ja sam vozila rolere. Dobro. I on je meni sutradan zakazao u 3 popodne, sećam se kod je juče bilo, sastanak u Šaranu. Dobro. Mi smo otišli u Šaran, moj omiljeni restoran.
Od tad nisam otišla u Šaran, zamisli, sram je bilo. I on meni zakaže u 3 sastanaka, ja odlazim na sastanak. To se dešava opet proleće 21. tako? Nije proleće, maj 21. Aha, tačno. Dobro. 27. maj. I ja, kaže on meni u 3, ja odlazim u 3 na sastanak, on kasni. I zove mi i kaže, joj, Vučić me zvao, zvao me, Vučić, moram da idem, moram da idem. Ali ja ti obećavam da ću da dođem, jer ti mene možeš da čekaš. Ja njima kažem, ako Željko, ja te čekam do ponoći, ali nemoj da mi ispališ. A ja čula svakakve priče. Željko, ne, neće da ispoštuje o, dogovor, neće doći, ispalit će te, od tebe nema ništa. Neće ti ništa od tebe biti, Željko će te lagati, Željko ovo, Željko ono. A šta ćeš, muka? Da, ja para nemam. Na Happy-u stislo, peca stiso, neće da plati koliko ja hoću, meni trebaju novac, meni treba novac. Da, ti si već, ja već hoću da već se razvedem. Ili, ne, da. Ja već hoću da se razvedem, o tome ne pričam nikome. Mm-hmm. Pa valjda si Voji pričala, muž. Ja sam Voji u februaru to rekla. A maj je, ovo je maj. Znači, ali Voja je mislio da se to neće dogoditi. Niko to nije verovao, jer ja sam otišla. Dobro. Ja sam tako. I koliko si čekala Željka u Šaranu? On je došao, znači od 3, on je došao oko 5:30. 2,5 sata sam ga čekala, ništa. Ja sam sedela, pila kafu i čekala Željka. Željko je došao, nosio je ranac, crni kao ja što nosim, ima je crnu kožnu jaknu, sa leđa je došao, zaleteo se, ovako me zagrlio, poljubio u obraz i seo preko puta i prvu rečenicu koju je rekao: gde si ti bila do sada i kako je moguće da ti do sada nisi došla na Pink? Gde si bila ceo život? Ja kažem, ja na Happy-u. Kaže on meni ovako, ok, hoću ti kažem šta rade pravi poslovni ljudi. Sastanak poslovni naši traje tačno 3 minuta. Ti ćeš raditi jutarnji program vikendom, imaćeš platu toliko i toliko, radit ćeš vikendom, 2 sa mogućnošću 3. emisije, dakle, ko će se vremenom nastati. Imam 2 uslova. Znaš kako, Željko, imam 2 uslova. Da, da. I rekao, e sad ja razmišljam, jo, šta će sad? Kaži, Željko, dok ne mislim kosnicu. Da, koji je prvi uslov? Prvi uslov je da budeš ono što ti jesi i da nikad ne izgubiš sebe. Jer ja hoću takvu Jovanu informativi. Dobro. A drugi, da Lea progovari. I meni su samo krenulo suze. Jer ja sam trpela pritisak, nerazumevanje na poslu gde sam radila, traženje izvan mojih mogućnosti, izvan svega što sam ja dala Happy-u, a ugradila sam sebe. Ja sam 10 godina, podsećam, radila na Happy-u. Plata koja nije bila zadovoljavajuća, jer ja zaslužujem mnogo, jer jedna je Jovana Jeremić. Ne postoje pare koje neko mene danas može da plati koliko ja vredim u svom poslu. Jer ja sam takav radnik, takav sam poslovođa. Ne postoje. Ti mene sad dođeš i da daš 1 000 000 evra, malo je. Jer nećeš da nađeš nikad više osobu koja da toliko voli to što želi. Znam, kažu, kad pričam ja s tvojim kolegama, kolegama Spinka, kažu kolege neke Spinka, kažu da si ozbiljan, ne znam tačno koji su reči upotrebali, recimo terorista, kaže, teraš ih, goriš ih, pa gore nego Željko. Ali dobro. I Gmitrić, ali ja to, ali to je sve u cilju posla. Da. Jeste, jeste, jeste. I sve u cilju posla, ali na fin način, nisam ja negativna. Da. Nisam ja negativka, mene vole, sa mnom vole da sarađuju. Jer je sa mnom jednostavno sarađivati. I ništa, tako je sve počelo, ali dogovor je bio da to ne pokazujemo odmah, nego tek u avgustu. A kako je? I od maja do avgusta, jao priče, jao priče. Da, da. Od nje nema ništa, ona je propala, ulazi u reality, od nje neće ništa od nje biti. Jao, ove ljubomorne žene, šta su pričale. A ja sedim u Crnoj Gori, sećam se, pijem moj prosecco. I baš te briga. Palim cigaru, puštam tada i pila i palila. I kažem, Bože, kako ću se ja od velike gospojine, kada obrnem svoj život iz početka, smeti. Mm. A kako je reagovao, morate pitati mi to, Peconi, na taj dogovor. Jeste imali kontakt neki posle toga? Nikad. Nikad? Nikad. Ne znam, ja ne znam. Mm. Ja njega nikad posle toga nisam videla. Sedela sam ga u potegi jednom. Kad bi ga videla, naravno da bih mu se javila, mislim da nema razloga da se on ljuti na mene. Ja sam preko nekih ljudi koje poznam njemu poslala indirektno poruke. Nema razloga da se ljuti na mene. Ja mislim da sam se njemu odužila za ovih 10 godina. Odradila sam svoj deo posla, otišla sam zato što nisam bila dovoljno plaćena, sve ostalo su laži. Nisam bila dovoljno plaćena, nisam bila dovoljno poštovana. Jednostavno, ja sam Jovana Jeremić, superstar. I ja sam zvezda. I ja moram da se poštujem. Mm.
Naravno. Ja nisam ista kao druge. Znači, oni su tu na Happy-u želeli mene da stave u rang sa drugima. Ne može. Ja to nisam. Znači, ja svoju karijeru nisam ugradila preko kreveta. Niti sam bila sa Pecom, niti sam bila sa bilo kojim vlasnikom televizije. Nisam se potucala po tuđim krevetima. Znači, upravo to, tu nam je razlika. Da. Znači, nisam ista kao druge. Hoću status, hoću lovu. I hoću da budem zaštićena i hoću da me puste da radim. A ti ovako, ja te poznajem i privatno. Da. Mogu da kažem sad ovde na podcastu. Ti ovako gradiš oko sebe imidž tough žene ili tough girl, kako se to kaže. Lova, to sad kažeš, loću lovo, oćo. A ti u stvari nisi takva. Nisam. Nisam. Ti si jedna... Preskromna, to ne, si kažu. Ti si jedna... Ti znaš mene najbolje. Normalna devojka, stvarno jesi. Ali volim da budem plaćen u svom poslu. A da, da, to je u redu i svi mi hoćemo ovako, da budemo plaćeni. Pa dobro, pa prvi pet se najbolje zna koliko ti, sam ja skromna. Ti zapravo praviš oko sebe imidž tog nekog jeste. Rolex. Jeste, jeste. Muž mora da kupi dva Rolexa, jeste. Tri automobila, lova. Volim da me mrze. Volim da me mrze. A zašto to voliš? Ja sam jedina osoba, to svi kažu moji najbliži u javnosti, jedina koja sebe negativno prikazuje, a Dobrica je privatno. Gledao sam Mili sad radi kod nas na Informer TV-u. Ti znaš, Mili je pravio s tobom onaj intervju gde te je pitao šta bi rekla ili kako je to, recimo, podsjeti me. Mili te je pitao otprilike šta kažeš na ovima, kako odgovaraš kritičarima koji kažu da ne umeš da radiš, da si glupa, izvini na izrazu. Aha. Znači, tebe to u stvari loži kad te podcenjuju. Pa ne odgovaram im. Aha. Ne odgovaram im. Oni jednostavno nisu na toj energetskoj frekvenciji na kojoj sam ja, da oni mogu da shvate moju genijalnost. Jer ja sam se rodila za ovaj posao. Rušiš im sistem. Pa ja sam njima srušila sve sisteme. Ja sam dokazala da lažna elita ne može da zauzima glavna mesta u jutarnjim programima. Jer mi smo imali svih godina dok sam ja sedela na klupi lažnu elitu koja je zauzimala mesta u jutarnjim programima. To što se neko švaleriše sa nekim, na primjer, tajkunom i taj tajkun toj voditeljki napravi karijeru ili je tata toj voditeljki neki profesor ili doktor pa zbog toga napravi karijeru, ne može da bude preporuka za rad kod mene, da ja budem bila šef. Suština mora da bude talenat. Pa talenat, televizičnost i rad. Suština je u radu, ali da, tako? Da, da. I evo i sad, i kad sam i sa Željkom i sa Milicom pričala i sve, ja uvek kažem, ja smatram da televizija uvek mora da ima nove ljude. Mm-hmm. Ja sam neko ko uvek će da preporuči nekog. Ja nemam problem sa tim. Znači, ljudi su sujetni, misle da će budu zamenjeni. Ne može Jovana Jeremić da bude zamenjena. Ja mogu da budem sklonjena igrom politike, podmetanjima, nameštanjima i to. Ali moj duh, i ono što sam ja već uradila za televizijsko nebo Srbije, će zauvek da živi. A kaži me, te pitam, ja sam... Tako da ja sam igricu obrnula. Sad ovo sve posle... Koliko me hoće narod. Kad prvi put bude gledanost malo opala, neće očekati da mene neko sklanja. Kažem, vidi, ja sam dala svoj maksimum. A to neće skoro? Pa neće. To neće skoro? Neće to ni narednih 40 godina, ali... Koliko ti planiraš ja se baviš? Ja ću se umoriti vremenom, znam koliko sebe. Koliko ti planiraš se baviš ovim poslom? Ti od 28. Zavisi sve od mog drugog partnera. Ti od 28. avgusta 2021. nisi bila na godišnjem odboru, osim na ono 3-4 dana. Neću sigurno biti na godišnjem odboru sve dok ne dođe taj iz predviđanja. Jeste. Aha, jel znaš otprilike ko je taj, ne znaš? Ne, sam nisam još uvijek sreo tog čoveka. Nema ga ni na vidiku? Ne, ima drugih frajera, ali što se tiče mog supruga, znači kad ga budem upoznala, kao kad sam srela Željka Mitrovića, kad sam ga srela... I to ćeš da nam objaviš. Znala sam da ću doživotno raditi na Pinku, kad sam srela Željka Mitrovića, jer to je moj cilj bio da radim na Pinku i da vodim jutarnji. Ja sam sebi sve već ostvarila i imam još jedan san. Koji? A to će se ostvariti, pa ne mogu ti kažem. Sljedeće godine će to već, ja verujem, biti vrlo aktualno. Što se tiče televizije. Mm-hmm. To je ova tvoja muzička karijera, je to? Ne, pa kakva muzička, ne znam, to je fora. Pa ne, pa dobro, to je zašto fora? Je fora? Ne, ja sam žena koja će imati ozbiljnu emisiju, pre ili kasnije. Pa imaš sad ozbiljnu emisiju? Da. Pa bit će tu još ozbiljnih stvari. Aha. Neki... Pa vidjet ćemo sa ovim. Ja nikad neću ostaviti jutarnji, da. Aha. Ja nikad neću ostaviti jutarnji, ali sigurno kroz vreme... Znači, sam ti je zapravo da se ostvariš u formi uz koju si odlučila da budeš novinar, je li tako? Tako je. Olja Kovačević je vodila Zamku i Klopku. Aha. Ja sam rasla uz njenu emisiju, pa eto, dobio si odgovor. Aha. Da. Ali nikad neću ostaviti jutro. Da. Pa i Marić vodi Ćirilicu i jutarnji. Kaži mi, ja sam počeo sam malo čas da ti kažem, dakle... To je moja želja. Ja sam skoro pre dva mjeseca ušao u televiziju, pripremali smo se naravno duže kao i sve, znaš i sama kako to ide, i primetio sam u nekom trenutku da sam postao zavistan od ovih da kuckaš ove rejtinge i šerove. Ali ti to gledaš po ceo dan? Bože. A? Welcome to my club. A? Dobrodošao u moj klub. To nije normalno. Ja imam kod kuće. Jer ti to non stop gledaš? Mini televiziju kod kuće. Šta znači mini televiziju? Znači da imam ekrane, imam četiri televizora. Četiri televizora, gde imaš četiri televizora? 54 kvadrata.
U stanu imaš 4 televizora. Jeste, i 5 je laptop moj. A šta reći, gledaš non stop? I 6 je tablet. I ja postavim i na jednom su mi, na primjer, ne znam, ja sve pratim. Happy, prva, Pink, na četvrtom, petom je rejtinzi, ja imam svoje rejtinge. Ja sam ti glavni čuvar šifri i na Pinku i generalno. Da ti ne pričam, ja znam šifri. A čekaj, sam da te pitam, pa jel ovaj, ti si u stvari Voju ostavila zbog televizije? A Voja je mnogo dobar čovjek, tvoj bivši muž. Ne, ja sam Voju... Mislim, ja ne, poznajem Voju. Ostavila. Mi smo se razišli. Pa dobro, razišla si se s Vojom zbog televizije. Voja i ja smo se razišli zato što... Jer teško je živjeti sa ženom koja ima 6 televizora. Ne, Voja i ja smo se razišli, nismo se mi razišli zbog toga. I plus telefon, znači imaš 8 televizora. Voja i ja smo se razišli zato što smo mi različiti. Aha. Voja je čovjek koji hoće neke normalne stvari, a ja hoću velike stvari. Ja sam megaloman. Ja hoću da živim... I dalje ste dobri ti i Voja? Najbolji. Na tvojom rođendanu sam vidio Voju, došao normalno. Mislim, najbolji normalno. Prijatelji, sad je kad mi umrla sva krva. Uh-huh. Voja je moj najbolji prijatelj, ja ću biti uvek tu za njega. Pa ja njemu dođem ko mama, iskreno. I ja negdje imam obavezu tu prema njemu. I mnogo ga volim i on je mnogo dobar čovjek, ali jednostavno ja sam žena. To je ono kad mene ljudi ne razumiju, znaš kad ja kažem, kad me pitaju za prvu ženu, ja kažem upravo tu rečenicu, pa ja nju mnogo volim. Mnogo oni kažu, kako to kažeš, pa tako lepo volim je ko čovjeka, kao isto. Rodila mi troje djece, isto. Naravno da je mnogo volim. On je otac kako mogu da... mog prvog deteta. Tako je, pa kako, ali prosto tu više nema ono mu žena, šta da radim? Je li to kod vas nestalo? Da, to nestalo skroz. Mok, to nema šta, Voja ima i devojku i sve. Ja sam, kako si to podnela? Bože, nema me zezati. Pa ja blagoslovila. Kako si ti blagoslovila? Ja sam znala svaku od ove. Kako si blagoslovila? Dovede Voja kod tebe. Je to bila jedina bila, to više posle mene. Čekaj, Voja, ja Voja, Voja te pita, jel može s ovom, je li? A kaži mi, Lea, kako je sad? Ne, on mene pita za mišljenje. Uh-huh. A ja mu kažem ti, kako ti odlučiš? Ja mislim ovako. Uh-huh. Ima sad super devojku, mnogo je dobra devojčica, baš je dobra i mnogo je dobra i sa mnom i s mojim detetom i super. A kaži mi, Lea, sad priča. Šta? A to si ti bila opterećena, bre, ja sam ma ti to pričao. Ma kakvi bre opterećena, dete mi, slušaj me. Neka deca kasnije pogovore, pa šta? To je takva borba, ne zezaj me, da ja nisam uzela stvar u svoje ruke i malo odvela kod Dragane, logopedice, Institut Cvetko Brajović. Da nisam otvoreno počela da pričam o tom problemu, da me sad svi zovu. Molim vas, šaljite mi poruke ako imate problem da vas uputim gdje treba normalno, da idete. Normalno, ne treba bežati od problema. Sve probleme treba rešavati. E, Jovana. Spasila mi je dete. Dete mi priča sa više mene. Ma naravno, bre. I ona je dete. Ne možeš ovo da pustiš dok ne proveriš da li s mene ide sve. Ništa ti ne brani. Ja te pitam, sad je 2023. Gde ćeš ti biti 2033? Ok, to. U inostranstvu. Pa kako ćeš da radiš na televiziji? Rekla si da nikada ćeš doživotno raditi na Pinku. Iz inostranstva? Ti opet ne razumeš moje reči. Aha, ti ne znaš koliko sam ja precizna. Aha. Ja ću doživotno raditi na Pinku. Ali ne kao voditeljka? Ne. Radit ću onoliko, znači što se televizije tiče, ja ću samo raditi na Pinku, a radit ću do onog momenta dok se ne pojavi taj lik. Aha. I dok ja ne odlučim da želim prosto da se možda penzionišem, a to će biti kad ja budem djela. A ti još ti mlada za penziju, gde ćeš za penziju? Tek sam počela. Pa da. A kaži mi, jel učiš neke... Jezike. Znam da pričaš engleski, španski. Mm. Nego jel učiš neke klince da te naslede? E, to će biti u tom nekom periodu života. Ja ću imati, između ostalog, evo i to da proreknem sama sebi, ja ću imati svoju školu novinarstva koja će biti ekstremno ozbiljna. Mhm. I između ostalog ću se baviti. A šta bi ti bio savjet tim nekim? Moj san životni ako jeste... Ako tvoja Lea sutra kaže, mama, hoću budem voditeljka, novinarka, da, podržat ću je. Kažeš? Naravno, da, podržat ću je. Misliš, a? Naravno, ja ću... A sad ne misliš da će biti opterećenje to što je tvoja čerka? Ne mislim uopšte, ja ne razmišljam o tome. Ja sam recio mojim sinovima da se ne, rekao da se ne bave novinarstvom. No, ako hoće jer uvijek bi ih upoređivali, uvijek bi bio problem ne, to što ne. Su... Ne, ja ću da podržim svoje dete što ona hoće. Mm. I najvažnija stvar je što ja nisam egomanijak. Ja obožavam televiziju. Ja viš, sebe, neki, ja sebe baš, u budućnosti... Neki bi baš rekli da jesi. Znam, da, a to je oni koji me ne poznaju. Mm. Zato što sam ja mlada, ja sam sebe već... A ti se trudiš da ostaviš u javnosti... Da sam egomanijak. Tako je, da ostaviš da. Takav utisak. A znaš da privatno to nisam. Da. Ja sam a neko... što to radiš? Namerno. Što se predstavljaš kao mnogo grublje nego što jesi? A volim to. Jer ti je to neki ono ješ mehanizam. Yes. Zato što neću da, zato što sam puno, bila sam povređena dosta u životu i mnogo su eksploatisali moju dobrotu. Mm. Ovi u liku. Jel te se plaće muškarci? Da, i treba. Evo sad sam objavila nešto na Instagramu. U smislu evo. Da ti se ne javljaju? Svi mi se javljaju. Ma ne, u smislu da ne smiju da ti priđu, to. Jel ti se udvara neko? Mnogi. Ali evo što sam stavila. Ajde. Ovo se ne dira ako nisam jedina.
Prema tome, mnogi mi se odvaraju. Ja sam jedna od najvoljenijih žena. Ja uvek imam nekog, samo što vi to ne znate. Pa dobro, ne treba da znamo što. Eto. A kaži mi, i te se odvaraju i ovi oženjeni, iako ti tvrdiš da te ne zanimaju. Ja sam zapravo najfatalnija za oženjene. Aha. Mnogo. Mnogo su zaljubili, mnogi oženjeni. A stvarno to je istina. Pa dobro. I zato sam je odlučila da živim pošteno. Jer da sam odlučila da budem sa oženjenima, porazvodila bi silne brakove na estradi. I u politici. Vrlo. Vrlo. Tako da, i tu sam dala svoju obećanje pod ostrogom kad sam bila da to neću da radim, jer to nije okej. Mm-hmm. Imam i žensko dete, neću sutra mala vuče karmu i tu vrstu karme. To prosto nije okej i ne treba. Mm-hmm. A što se televizije tiče, samo da se vratim na ovo. Dokle god sam živa i budem želela da se bavim televizijom i slikanjem i radom, to će biti Pink televizija, a kasnije, da kažem, kada budem starija, gledaš samo sebe. Želim da pravim kadrove. Želim da ja budem ta koja pravim nove ljude koji će ti da vode. Ti zapravo hoćeš da stojiš iza neke televizije, iza Pinka, iza neke televizije. Da, budem siva eminencija. A kaži mi, jel gledaš samo sebe na televiziji? Pa dobro, nije sramota, reci. Izbegava. Zašto? Pa ne znam. Pa zar ne treba da pogledaš, da shvatiš gde si pogrešila, gde si dobro uradila? Da. U početku da, ali sad da čuješ, da li imam negde faze kada volim i kada ne volim sebe da gledam. Znači ne vraćaš uveče ono, pošto ja znam neke tvoje koleginice koje nikad odrade neki program, da li jutarnji, da li popodnevni, odu kući i vrate i poglede. Ne volim sebe da gledam na televiziji. Mm. A znaš zašto? Zašto? Da vraćam, ne volim da vraćam. Volim da gledam klipove na Instagramu. Mm. A što ne voliš da pogledaš sve? Zato što ja sam original. I to što izlazi iz mene je umetnost. Mm. Ja ovo ne radim tehnički kao većina mojih koleginica koje sami sebe vraćaju tako. Mm. Ja sam umetnik i zato ja sam najbolja. A morate pitam nešto, nemoj se naljutiti. A umetnost se ne ponavlja. Sad pred kraj morate nešto pitam, ali da se ne naljutiš. Kaži. Ti znaš da koleginice te ne vole? Znam. Čak bih rekao pojedine te i znam. Hejtuju ili znam. Mrze. Ljubomorne su mnogo. Pa ne, zato što nemaju taj faktor koji imam ja. Mm. Nisu uspešne u rejtinzima kao ja. A malo ih i ti. Potkočim ih ja. Da, to sam zato što ja svima njima znam im putarnji na glavi. Ovo kad ispričaš, ovo malo što kad si mi rekla, nisam ja od onih koje pa su sa gazdom, pa jeste. Švalerke, pa su pa jeste, pa sve one imaju neke putere. Većina njih, ajde, nemaju sve. Mm. Većina. Ako nemaju sa gazdom, imaju s nekim političarem. Mm-hmm. Pa su ili sa nekim biznismen. Pa, imaju. Mislim, da. Ja njima, vidi, one ne smiju da me napadnu. Dobro, zato što znaju sve. Da ja znam puno. Ne, čast izuzetcima. Ja sam se ogradila, rekla sam čast izuzetcima. Te koje me ne vole me one koje su ljubomorne na mene. Ljubomorne su prvo zato što sam svetska riba. Drugo, zato što me muškarci obožavaju. Njima je problem što se muškarci lože toliko na mene. Jer gledaj, mene muškarac neće samo da kresne. On hoće da bude u vezi sa mnom, a to je velika razlika. A većinu njih, takvi koji mene ogovaraju, hoće da kresnu jedno veče, da budu zvezde suterena podzemlja, zvezde noći, kako Charles Bukowski naziva te zvezde padalice. Zvezda, što bi rekao Bora Čorba, zvezde potkrovlje i suterena. Tako je i doviđenja. A Jovana se ženi, Jovana se voli, s Jovanom se biva u vezi. Jovana je simbol moći, Jovana Jerević. Nisu rođene s takvom zvezdom, što bi je rekla, nemaju Jupitera u lavu, prvoj kući na ascendentu. Znači, baš te briga što to ona ne. Pa ja njih sve volim, kunim ti se, evo ja svakome povolim. Ja znam što je napričala meni. Ej, Jovana, je li imaš broj telefona tog i tog? Rekao, imam, kako, nema, evo sad ti šaljem. A ja znam da je juče me ogovarala, na primjer. Stvarno? Pa da, na otvaranju. Na otvaranju nekog spa centra. Jesi nekad neko je rekla, vidi, znam što sam pa pričala. Pa nikad, bre, zaživ glavu, moj opo, što se ja raspravam, mislim, seljanka se raspravam. Vidi! Kad ja napijem moj rejting subotom i nedeljom, pa to je toljaga po njenoj glavi da već ne treba. Da. Znači, nema tu što, ja ne živim za njih. Vidi, ja sam te igrice, ja se ne takmičim sa njima, ja se takmičim samo sa sobom. One mene nisu konkurencija. Jer ide Jovana, 10 mesta prazno, pa one. Sve. One ne mogu da se porede s mojim rejtinzima. Moji šerovi su različiti od njihovih za 7 šera, minimum. Znači, pita znači, Željka, pa ti živiš, da ja ti živiš za šerova i za rejtinge. Pa ja živim za rezultat. Da. Ja bre, hoću da uđem u istoriju, ko Vučić hoće da uđe u istoriju što gradi Srbiju. Mm. Ja hoću da uđem u istoriju srpske televizije kao neko ko je napravio bum. Ko je imao najveće šerova u istoriji srpske televizije. Ja ti kažem, uđite u istoriju srpskih televizija. Ja mislim da samo Minimax i ja smo imali velike šerove. Mm-hmm. Ko je s Vučićem imao 32? Nađi. Ne znam. Daj mi jednog. 32 Vučić. Neki će ti reći, lako je Jovani, ona radi na najgledanijoj televiziji. Dobro, okej. Da. Evo, zakažite isti taj intervju na bilo kojoj televiziji.
Evo, ja sam tu, ja sam radila, ali ne zaboravim, ja sam radila na Happy-u, pa sam i tamo bila najgledanija, da, subotom i nedeljom. Prema tome, ja sam svoje ime izgradila na Happy-u, zvezda sam postala na Pinku. Moji gledalci sa Happy-u su otišli na Pinku. Otkrio me Tijanić, napravio Marića, proslavio Željko Mitrović. Molim te, želim da to bude naslov. Jesu to, pa biće, jesu to tri ključna čoveka u tvom životu, u profesionalnom životu? Tri ključna čoveka u mom životu. Tijanić, Marić, Željko Mitrović. I Peca. Da, i moramo i Peconije da pomenemo. Ne mogu, nemam Pecu da mi skažeš. Da, da, stavit ćemo i njega. Molim da, te, i Peca. Peca, da nije bilo Pece, Peca je... Svi kažu, ja sam Marićev projekat, jesam, ali sam i Peci. Jer Peca me podržao, uništile bi me ove žene na početku karijere da Pece nije bilo. Toliko su me mrzele neke žene, uf, uf, uf. A, misliš, Peca me je zaštitio. Evo na kraju da te pitam, mnogo ti hvala. Ja mu to neću nikad zaboraviti, mislim. I žao mi je neka što je tako ljučio, sam otišao. Nemoj se ljuti na mene, ja sam morala da odem, Željko mi je dao bolje šansu. Mislim, realno, više me ceni. Jovana, više možemo, me ceni. Ti ja možemo da pričamo ovako 7 dana kakvi smo logorični. I ti ja, ti znaš ono kad sednemo jednom, se desi... Ali u pola dana, u pola noći nešto da mu treba i ja sam tu za njega. A kaži mi, jel misliš da je možda tajna tvog uspeha, medijskog uspeha, iskrenost? Totalna iskrenost. Što pričaš i ono što niko... Što... Niko ne bi pričao u programu. Nego, ne, pa što, pa nije to ništa ti ružno nisi rekla. Nego prosto, podcast, tako živ, ne treba neke stvari... ni skrivati. Zašto skrivati? Zašto mistifikovati? Možda te neki mrze zato što demistifikuješ novinarstvo, TV novinarstvo. Da, da. Zato što oni, niko ti neće ovakve stvari ispričati. Paziš ti šta sam... Ja moram, recimo, ti kažem jednu stvar, ovako, da ne pominjem imena. Pošto mene zovu na neke tri nacionalne državne, ove nacionalne televizije, frekvencije, osim tebe i još dvoje, možda troje kolega tvojih, skoro nikad me ne zovu autori emisije ili novinari, nego sve neki organizatori, što nije nikakav problem. Ali hoću da kažem, ti nađeš u sad taj tvoj posao gosta i vremena da svakog gosta pozoveš. Jeste. I to znam i od drugih nekih koje pozivaš. To sam naučila, to je, a znaš kako je to nastalo? I zoveš i pitaš da li ćeš doći, sećaš se jedan put, umalo nisam zakasnio jer sam zaboravio, ti si me zvala da me podsjetiš, pa sam stigao. Zato što, jeste, tako je, zato što to je mene, to ti je, eto je Peca. Ja se sećam kad sam ja počinjala kod njih tamo, on je mene pozvao i rekao, ti ćeš biti autor i voditelj taj weekend show emisija, sam sve vodila na Happy-u. Ja rekao, Peco, ali ja nemam nijedan kontakt. Odlično, sad ćeš imati, kreni. Ja rekao, molim, sad ćeš imati, kreni. Moraš da budeš svoje, ne smiješ zavisiš ni od koga. To me Peca derao. I hvala mu na tome. Zato sam postala nenadjebiva. Koliko ima u tom tvom telefonu, je li imaš sve telefon? Kontakte? Preko 10.000 kontakte. Ne, pitam, od ovih svih, svi najmoćniji su u tvom telefonu. Znaš što mi je to neko rekao? Frizerka moja sinoć, kad sam radila pravilno, kažu meni, ti u tvom telefonu imaš brojeve najmoćnijih ljudi, ne samo Srbije i regiona, nego i sveta. I javljaju se na tvoj drugi na prvi poziv, a drugo zvonjenje ima. Mene moćni ljudi cene. Imam uvek, uživam protekciju moćnih ljudi, zato što otakva sam od malena. Imam takvu karmu. Glave me vole i glave me poštuju i daju mi šansu, jer ih ja nikad nisam izdala. Jako sam bila iskrena uvek i uvek sam im držala stranu i uvek su me voleli kraljevi svojih profesija, predsednici od malena, od Slobodana Miloševića, da ti ne pričam. I imam tog nekog anđela čuvara koji me uvek vadi, bez obzira što sam imala i mnoge koji su mi podmetali nogu, ove ljubomorne žene, šrafove, ljubomorne muškarce. Pa ti ne znaš kakve sam ja smicalice imala na Happy-u, pa to je ludilo. Pa odu pa napričaju sve najgore o meni, pa Jovana uradila, pa Jovana utripovala da je zvezda. Najče kad odu, znaš, pa kažu, ona je umislila da je zvezda, pošto to znaju da prolazi kopecija. Ona je umislila da je zvezda. Ja to ću me sastaviti i kažem, pa ja nisam umislila, ja sam zvezda. Ali ja se ne ponašam tako. Vi imate problem sa onima koji... Se ponašaju kao zvezde, a nisu. Tako je! I koji će ti kažu, ne mislim. Ja a drugo, prave zvezde se ne ponašaju tako. Pa prave zvezde su najnormalnije. Tako je. Zato sam ja preskromna. I evo na poslednje pitanje. Ajde. Na tvojoj levoj ruci je Rolex. Nije. Fosil. Ne, ali liči za Rolex. Zato ga nosim. Ovo je jedini sat koji ću nositi do Rolexa. Dobila sam od drugarice. Mislio sam da se već pojavio neki koji je ovaj Rolex. Ne. A konkurs je otvoren. Znači ja sam otvorila šta konkurs. Šta mi treba? Džip? Ne, džip. Kuća i Rolex, je li tako? A sve se pobrkao. Izvini. Si mi napravio konkurs. Znači, ajde. Rolex. Najnoviji automobil. Pa to ti je neki džip. Besan. Nije, dobro. Samo Mercedes. Aha. A posle prelazimo na Porsche. Dobro. I? I naravno,
stan u centru Beograda imam, znači vila neka na Dedinju, sasvim okej. Okay. Znači ovo si poslednje podigla. Do sad je bio stan, sad stanove imam, ne treba mi... A da li bi ti iz stana, iz centra Beograda na Dorćolu prešao, na primjer, u neki drugi stan? Ja sam se sebi kupila, čoče, to sam ja platila, ja zaradila. Dva stana već. I to nije kraj, bit će i treći. Prema tome, dok drugi odmaraju, ja radim, šta me briga? Nosim fosil od 100 evra i nosit ću dok ne dođe pravi Rolex. Liči na ozbiljan Rolex. Pa ja hoću isti ovako samo Rolex. Naravno, on je lepši. Ali, ova ima afekcionu vrednost. To je ona prava Jovana. Tako. E, kad se on dokaže kroz to, posle mu više ništa ne treba, bitna je duša. Na kraju ništa ne možemo ponesem u grob. Tako. Ali ja moram da vidim kako ne statoš da sam ja, da on hoće, da nije stipsa. Kad ja vidim da ti nisi stipsa i da ne štediš ni ljubavi, ni pažnje, ni para, ni automobila, ni dragulja za Jovanu Jeremić. Meni ništa to ne treba. Ali dok dođeš do tog stadijuma, da shvatiš to, vidjet ćemo da ćeš da prođeš testove. Jer mnogi otpadnu, svi misle, većina njih misli da sam najveći materijalista, da sam sponzoruša, neki lupetaraju gluposti koji ne znaju ovo sve što sam sad ispričala o sebi. Ali dobro, to su predrasude, živiš sa tim, ideš dalje. Da. Pravi će znati ko je Jovana. Ovaj, što dolazi. Bila je to kraljica Šera, hvala ti Jovana. Ovo je bilo, mislim, ne znam koliko smo, dva sata. Slušaj, i više. Opet obrati pažnju, da li smiješ ovo da pustiš? Obraćam pažnju, smemo, ništa ti. Ovo je, dakle, imali smo prethodni podcast koji drži apsolutni rekord po gledanosti, rekao sam ti je Milomir Marić. Mislim da će ovo sad da probije taj rekord. Ti misliš da mene Marić voli? Mislim da znam pouzdano. I rekao sam ti to. Evo, mogu sad da kažem i javno. Da, Marić te voli i da, Marić mnogo lepo misli o tebi i tako. Ja bih voleo da vas dvoje. Ja sam stalno ostala željna njegove ljubavi i pažnje. Da. Ne znam, nekako sam... uvek sam mislila da on mene dovoljno ne voli, a ja sam se najviše... Organizovaću, ja sam ga volila, javno obećam, organizovaću jedan ručak večeru za tebe, Marića, i nekako Marić uvek gurao prijatelj. Neke ličnosti na Happy-u koje su... Ne da nisu za televiziju, nego imaju dve leve noge za novinarstvo, dve leve ruke za novinarstvo. Znači, antitalenti. Marić je uvek gurao antitalente za novinarstvo, a kad sam ja u pitanju, pošto je on to prvi put priznao javno, da sam ja njegov jedini živi zvanični projekat koji je uspeo u javnosti, ja sam uspela da sam čak u jednom momentu se otrgla i otišla svojim putem, jer moram to da istaknem. Zato sam uspela. Pa hvalio te kod nas u podcastu, Milomir Marić. Jel' jeste? Jeste. Pogledaj. Ja Jovana, njega mnogo volim i nikad mu ne bi uradila ništa loše. Jovana, mnogo ti hvala. Mislim da je ovo bio jedan iskren... Ja nikome ne želim zlo. Ovaj, iskren razgovor posle koga će ljudi da te bolje upoznaju i da bolje shvate ko si ti. I da ti nisi zapravo ona za koju se izdaješ, nego si... Da. Nego si normalnija... Ali... Nego što se misli, što se priča. Normalnija, prirodnija... Ali, na primjer... To je Željko me prepoznao u meni, i Željko i Milica, i zato i ne postoje, da ti kažem, želim sa time da završim, sa svojim sadašnjošću, da ne postoje... Izvini, što ću biti malo možda prost, ali ću na engleskom. Neki misle si ti i ti se trudiš ponekad da to predstaviš se kao nekakva bitch, a ti si u stvari cutie. Cutie, bravo, da. bravo. Nisam ja bitch, ja sam cutie, baš. Da. Ja sam jedna emotivna duša i to znaju moje gazde gde radim i znaju koliki sam radnik i da taj Pink stvarno gledam kod je moja kuća. I bukvalno, ja sam slobodno da kažem da sam deo njihove porodice u smislu da će mu uvijek biti lojalna i da ja nisam izdala ni pecu. To što je on pričao, čujem ja. Ona me izdala, nisam ja pecu izdala. To ja sam u trenucima ljutnje, sada više ne. Ja sam samo otišla zbog više para i boljih uslova i više poštovanja. A da sam ga izdala, nisam. Ja nikad nisam nikome ništa pričala, naše razgovore, naše priče i ostale stvari. To je istina. I ako sam nešto rekao, rekao sam nekome kome smijem da kažem. A njega? Nikad. I nikad ga neću izdati. Jovana, mnogo ti hvala. Mnogo ti hvala. Dakle, još jedan put, evo, dođo smo do kraja. Ovo je bila Jovana Jeremić, kraljica Šera. Ja sam siguran da ćemo i mi da nabijemo neki šer sa kraljicom Šera. Hvala vam. Vidimo se u nekoj sledećoj prilici. Ovo je bio podcast Informera.